An unidentified man has shot his wife and 16-year-old son to death. We're going to build a wall. Analysts say those missiles have a range that can hit South Korea's capital and beyond. That's one small step for man. Try! Dobar dan i dobrodošli u novi Desti klik, peta emisija sa Tešom Tešanovićem, naš uvek rado viđen gost. Gospodin Teša je bio onako, da kažem, dosta kontroverzna ličnost proteklih dana, svašta se tu diglo prašine oko njega. Već dugo sam hteo da ga zovem, svašta dešava i u njegovom životu, jeli oko njegovog posla i boga mi ošto meseci je prošlo Tešo od kad smo se zadnji put videli, tako da verujem da će biti dosta interesantnih tema, tako da pre svega dobrodošao u novi Desni klik i evo da ti poželim dobrodošlicu i te pitam pre svega kako si Tešo? Dobro, eto, radno, milion stvari radim u isto vreme ovih dana i pokrećem cijelu koncepciju vezano za novi podcast koji pravim po izlasku na Balkan Info, gledaću da to bude onako kvalitetno, da izvučem najbolje stvari koje Balkan Info radio, opet da dam taj neki novi kvalitet u smislu nekih stvari koje možda još nisu rađene, da tu bude neke kreativnosti, tako da puno posla ovih dana. Svaka čast, evo da se ne ponavljamo, ja sam odgledao sve ove tvoje emisije gde si gostovao prethodnih dana, stvarno sve su mega gledane i stvarno se baš digla velika pršina, vidim da si tema i na televiziji i u novinama, video sam neke članke o tebi, ljudi se raspituju, šalju poruke, prate te, snimaju tvoje razgovore, postao si baš uticajan za da kažem, ajde mu kažem za kratko vreme, pošto si na sceni, jel da si proslavio 7 godina sad beše, jel tako? 7 godina, da, 7 godina. Čestitam ti, eto, taj mali jubilej, tako da stvarno se digla velika prašina oko tebi i ajde da se ne ponavljamo, mislim manje više ljudi koji te prate znaju svi tu priču. Sve mogu da vide, manje više ima intervju na Helmcastu, Slavija Info, Mario zna, isto je, sad će da izađe ili već u trenutku objavljenja ovog intervju možda izašao KTV Zrenjanin, tako da je tu manje više cela epopeja vezano za raspad Balkan Info, zašto smo se raspali, koji razlozi i zbog čega, manje više ispričana. Tako je, ali evo mi ćemo sad samo malo pokušati da nadogradimo priču, pošto evo ja lično, mislim, da mu kažem da znam neke ljude tamo, znam jedino Pavkovića, on jedini je ostao. Pavković da kažem, je super lik, podrška od te prve velike trojke, sa njim sam imao neku priču, neki razgovor sitan, ja sam ga pozvao da gostuje, da ne bude sad samo da sam zvao tebe, pa da kažem da opljujemo Balkan Info sad kao da budemo samo jednolični, nego čisto eto da dođe da kaže svoje mišljenje, mislim nije ovo neka sad tabu tema, niti neko može sad nadrljati zbog toga ili zaglaviti neku robiju. Ovo je sad da kažem splet nesretnih okolnosti ili toga što se ti nisi dogovorio tamo sa produkcijom ili ko je tamo vlasnik. To Pavkovića je li manje više i ne dotiče, on je tamo koliko znam voditelj, ja mislim da su ga proglasili sad za urednika, je li tako? Pa ne znam, nisam u toku, moguće da jesu, ali nisam stvarno u toku, čak i ako jesu, ja njega volim mnogo. I ja mislim pre svega da je Pavković jedan jako talentovan novinar i jedan vrlo korektan čovek. Ja dok sam radio na Balkan Info nikad nikakav problem nisam imao sa Pavkovićem i moram da kažem sve ove stvari gde sam ja napadao Balkan Info nije ni u jednoj sitnici, ni u jednoj reči bilo usmereno protiv Aleksandra Pavkovića, jer ja stvarno s tim čovekom nemam nikakav problem, isto kao što nemam problem ni sa jednim od drugih voditelja kojima kao kolege sve mislim najbolje, imam problem sa jednom konkretnom osobom, gospodinom MD, ko je tu urednik i čak i ako su proglasili Pavkovića za urednika, on nije urednik. Urednik je jedna druga osoba koja je tu napravila sve te probleme zbog kojeg se Balkan Info degradirao. Pavkoviću jednostavno želim sreću, mislim da njega publika voli sa razlogom, on je vrlo onako fin, harizmatičan i mislim da bi trebao da nastavi u ovom ili onom obliku da vodi emisije na YouTube-u, na televiziji, gde već, jer očigledno ima talenta za to. Slažem se i evo, ja sam siguran da će gospodin Pavković, ajde da ga ne zovem gospodin, mislim mlađi je čovek, Aleksandar, negde, tako je, Aleksandar, on je, dosta smo lepo iskomunicirali, obećao je da će da gostuje kad se ovo malo smiri, kad se ova situacija malo
da kažem, ono, splasne, kao i sve što će da splasne u životu, tako da eto, naravno, željno iščekujem da čujem i njegovo mišljenje ako ne bude hteo da priča o ome, naravno, drugim temama koje sam isplanirao za njega. A što se tiče samog Balkan Info i da kažem nekog mog viđenja cele te situacije sa tobom i sa njima, mislim, evidentno je, ajde da kažem, da se Balkan Info prodao. Sad, da li su dobili novac za to ili samo jednostavno žele da izbjegnu tu kritiku i taj mač vlasti, jer kod nas opšte je poznato da nije dozvoljeno da pričaš ono što misliš, da imaš neko svoje mišljenje koje je kritičko, treba samo ili da podržavaš ili da ćutiš. Kritike vlasti tamo, pa ajde, gotovo više da ne postoji. Saradnja sa opozicijom donekle, kažem, je utihnula. Jest da ovo nije politička emisija, da ne pričamo o tim temama, niti me takve stvari zanimaju, ali to je nešto što svaki gledalac može da primeti. Također, nešto na što su se ljudi žalili na Balkan Info u proteklih godina jeste cenzurisanje emisija. Recimo, ja lično sam čuo u emisiji Željka Pantića, koji je bio njihov gost, koji je izjavio kako mu je isečeno više od 15 minuta emisije, i da je na kraju ta, da kažem, finalna verzija, da kažem, neka onako razvodnjena priča koju on nije čak u tom smislu ni ispričao, i nije jedini, dosta drugih gostiju se, da kažem, žalilo na to cenzurisanje. Pa šta misliš, da li su stvarno dobili neki novac, da li ih je stvarno neko kupio, ili jednostavno ne žele da se zameraju više vlasti, jer ja verujem da ni jedan nezavisni, stvarno nezavisni mediji ne može da opstane na sceni bilo kojoj, a ne ovoj našoj, bez da kažem da nema neku protekciju ili da nije u nekom talu, dogovoru ili nekom prećutnom, kao ne diraj me, ne diram te. A mislim da je ta osoba koju pominjem kao urednik MD iz Crne Gore ucenjena od strane službi bezbednosti, da politika uređivačka mora da bude kakva će biti, a ucenjen je vezano za njegove privatne biznise i poslove koje on i ljudi oko njega rade, i onda jednostavno određeni poslovi ne bi bili mogući da on ne vodi takvu politiku kakvu vodi. To je urađeno sve na jako ružan način. Ja sam imao priliku skoro da sedim sa jednim čovekom koji u jednoj regionalnoj nacionalnoj televiziji bio legenda, 35 godina radio, i on je meni rekao da je on predsedniku te tada njihove države rekao: znaš, ja od tebe mogu u montaži da napravim najpametnijeg i najglupljeg čoveka. Dovoljno je 10 sekundi da izrežem i da se sve izvuče iz konteksta, da neki i, ali ili neki zarez tu u samoj rečenici ne postoji i cela rečenica dobija drugačiji kontekst. A vi kad nekom isečete 10-15 minuta, kao što je urađeno Milojku Pantiću... Željku Pantiću, da, greška, pomešao sam... Cela emisija dobija u potpunosti drugi karakter i sve to što ste rekli ima jedan u potpunosti drugi kontekst. A razlog zašto su njemu isekli 15 minuta, zašto je verovatno rekao 15 minuta nečega što jednostavno njima po njihovim standardima cenzure nije prihvatljivo. Druge goste su skraćivali za manje, ima goste koji su skraćivali za minut, dva, tri, neke skrate i za 15 sekundi, samo ta neka problematična rečenica se iseče. Ali šta je problem? Vi imate recimo priču koju pričate 15 minuta i onda je možda upravo ta problematična rečenica bila finale onoga što ste pričali 15 minuta, bez čega sve ono što ste pričali nema nikakav kontekst i gubi bilo kakvu svrhu. To je rađeno vrlo maliciozno i u principu mislim su takvi mediji najopasniji, jer vi imate medije koje rade za vlast, imate medije koje rade za opoziciju, svejedno. Ali ovo je medij koji se predstavlja kao nekakav alternativni, opozicioni, a sprovodio je najgoru cenzuru i predstavljao je neku vrstu vuka u jagnječoj koži. I meni je stvarno krivo što se Balkan Info na taj način degradirao. Razlog zašto sam tako oštro izašao da to sve ispričam leži u tome što su svi mislili da sam ja tu glavni, da sam ja vlasnik Balkan Infa, da sam ja urednik Balkan Infa, da sam ja osoba koja se tu pita za sve, i samim time sva ta sramota koju su radili je išla na moj obraz. Ljudi su mene krivili, mislili da sam ja nekakav lik koji je nemoralan, koji je uzeo nekakve pare, koji sad zamlačuje narod s nekakvim reptilima, vanzemaljcima, donosi nekakve prognoze, bit će smak sveta, emituje najgori šund i sve. A u stvari ja se tu ništa nisam pitao. E sad, ja sam napravio grešku koja jeste moja greška i moja moralna odgovornost, što kad je ovo krenulo da bude tako, neke 2019. 20. nisam odmah to napustio, raskrstio s time, nego sam ostao u tome. Razlozi zašto sam ostao u tome jeste, jako je teško
da napustite nešto što ste godinama gradili, s čime se saosećate, jer vi jednostavno saosećate svi ne sagradili nešto veliko, da se vi deo nečeg većeg, da je to vaša životna vizija, cilj. I onda vam je teško da prihvatite da to nešto više ne valja ni za šta i da vi nastavići da radite to, u stvari činite zlo i degradirate samoga sebe. I ja sam tu u principu imao moralnu dilemu na koju sam odgovorio kako treba, ali sa velikim zakašnjenjem. Ovo je trebalo da uradim odavno. Mene su mnogi prijatelji savjetovali još odavno ovo da uradim, da trebam da nastupim, da treba napustim, da treba javno da raskrinkam to što rade, i što se tiče cenzure gostiju, i što se tiče toga što su ucenjeni. Ja to nisam uradio delimično i zbog prijateljstva s nekim ljudima koji su u produkciji, koje sam lažno mislio da su mi nekakvi prijatelji, u stvari su me, kao što ćemo kasnije reći u razgovoru, pokrali, prevarili i izigrali moj obraz i ono po narodnoj, lako je sa tuđim gloginjama mlatiti, oni su sa mojim gloginjama mlatili, sve išlo na moj račun, na moj obraz, dok su se oni bogatili, kupovali stanove od tih para, pravili političke dogovore, dilove, i ja sam tu ispao budala i kasno sam u principu izašao sa ovim, ali eto, nadam se nije dovoljno kasno da kažem ono što mi je na duši. Drago mi je što sam imao pre svega podršku od ostalih kolega u medijima, što su mi dali priliku da ispričam ovu moju priču i da ukažem na način na koji se mediji degradiraju. Naravno, cela ta priča o degradaciji Balkan Info ima više nivoa. Prvi nivo je ta nivo saradnje sa režimom. Drugi nivo je gubitak bilo kakvih novinarskih standarda zbog potrebe da se ima što više od monetizacije, zbog clickbaita, zbog svega. Treća stvar je totalno to što su gosti sečeni, što nije samo da neki gosti nisu pozivani, što su sečeni. A četvrti skroz nivo koji se nikoga ne tiče je privatni nivo, što su se i u mene lično ogrešili i što neke stvari nisu ispale kako treba, jer ja na početku nisam izdefinisao vlasničke odnose, autorska prava i sve to. I zato između ostalog imamo ovaj sudski spor koji će slediti, upravo jer se sporimo oko tih stvari. Tako da ispao sam u principu budala, ogrešio sam se o javnost i smatram da ono što Balkan Info radi nije korektno, između ostalog, zašto tip kanala koji smo krenuli nije bio entertainment kanal. Vi imate recimo entertainment kanale koji samo jure zabavu i svrha je zabave. Tu jeste bilo povremeno nekih zabavnih pitanja, nekih emisija koje malo više prelaze u domen zabave, ali osnova je vrlo, vrlo ozbiljna priča, to je informisanje. Bilo o domaćoj politici, bilo o svetskoj politici, bilo o tim nekim globalnim pitanjima, bilo o nekim naučnim temama, istoriji i tako to. I onda kada vi u to ubacujete sadržaj koji nije primeren tome, vi degradirate temu, degradirate te ozbiljne goste koji su vam dolazili i pravite od publike budala. I to je upravo Balkan Info radio zadnjih par godina. On je podcenjivao publiku, logika Balkan Info je bila, nije bitno šta ćemo da emitujemo, sve će to da se gleda, sve ide u klikove, lajkove, sve to na kraju se nekako monetizuje. Nebitno, ono, narod su idioti, danas će da pljuju, sutra će da gledaju, ali ja smatram da taj odnos prema publici nije korektan, jer ti, ako si dovukao ljude da gledaju određen sadržaj koji je kvalitetan, ti moraš njih da poštuješ i ne smeš njih da podcenjuješ. Isto veliki problem su bili komentari na samom kanalu, vi ne možete ni određen tip komentara koji je kritičan prema vlasti, koji je kritičan prema produkciji, prema određenim licima, uopšte nije bio dopušten. Probajte, idite na Balkan Info, napišite neki komentar koji je takve prirode, vaš taj komentar neće ni izaći. Jer postoji jedna osoba koja je zadužena da odobrava komentare. Samo za komentare? Da, da. Svaki komentar pročita u toku dana i onda razmisli, da li ovo da pustim ili ne, ovaj je malo previše kritičan, nema puštanja. A onda, ako previše kačite tih komentara koji ne odgovaraju, da bi smanjili posao, oni vas blokiraju. I Balkan Info na glavnom kanalu ima hiljade i hiljade ljudi koji su blokirani. Kako izgleda to kad ste blokirani? Vi okačete komentar, komentar vam nikad ne izađe. Nikad. Mm. Vidite ga samo vi, ljudi ostali koji gledaju taj video ispod ne mogu da vide taj komentar, ali mislite da ste ga ostavili. Jeste. Tako izgleda kad ste blokirani i u stvari gomila ljudi je blokirana. I zato vaši komentari na Balkan Info nemaju lajkove, zato niko ne reaguje sa njima, jer u principu politika produkcije Balkan Info je nepoštovanje prema gledalcima i blokiranje gledalca. Mm-hmm. To recimo jako lako mogu ljudi da provere ako uđu samo sa drugog kanala i stisnu dole kao posljednji komentari okačeni, ako njihovo komentara ne ima u vrhu ili u top 3, znači da su, što se kaže, shadow banovani ili ti uklonjeni. Jest. I Balkan Info redovno blokira ljude i to se redovno blokira, ili komentar ne izađe ili vi budete blokirani. Tako da
U principu, ja nisam protiv blokiranja, ja lično smatram da svaki komentar koji poziva na nasilje, poziva na neko krivično delo ili poziva na bilo kakvu mržnju prema bilo kome, treba da bude obrisan. I to bilo kakvi pozivi na nasilje, smatram da prema bilo kome, nebitno ko je u pitanju, moraju da budu obrisani, jer to je jednostavno prvo što nije zakonski, a druga stvar, to je elementarna pristojnost da ne dopustiš na kanalu bilo kakvu mržnju, vređanje i pozive na nasilje. Druga stvar, komentari koji su samo psovke, gde nema nikakvog argumenta konkretnog, isto treba da budu obrisani, jer ako ti da napišeš komentar koji je samo psovka, to zaista treba da bude obrisano, i ako osoba piše redovno psovke, naravno da ga treba blokirati. Ali šta je problem? Ti dođeš i napišeš konstruktivnu kritiku, bez jedne psovke, bez vređanja, bez mržnje, bez poziva na nasilje, ikako, gde ti kažeš ja se ne slažem sa ovom osobom u intervju iz tih i tih razloga, argumentovano. I tebi to neko ne pusti, jer te banuju. Ti taj komentar nikada ne vidi svetlost dana. E, to je nepoštovanje prema publici. Balkan Info već, da kažem, neke 3-4 godine, u stvari samo bleda kopija onog što je bio. Nekako totalno deluje da je cela produkcija, mislim, ljudi iza kamere, da su izgubili neki, da kažem, taj neki moralni kompas ili te neke moralne vrednosti, jer setimo se nastanka Balkan Info, ja se sećam, vi ste i dan danas radite iz podruma, iza je bilo neko ćebe, yes. Imali ste neke najosnovnije kamere, svetlo čak niste ni imali, ono, pola yes. face gostu svetli, ova druga polovina u mraku. Znači, bilo je baš ono što se kaže true priča, baš se videlo da je to neko napravio čisto iz želje, iz ljubavi. Jeste, bio je underground neki, ali... Tako je, ako se setimo prvih ljudi, to ste bili ti, to je bio Marko Jeremić, i ko je još bio sa vama tada? Ne, ja i Marko Jeremić bio jedno vreme kraće, jedan dečko, Vukašin. Tako je, Vukašin, jeste. Koji je radio par meseci svega, pa se nije uklopio taj naš sistem rade, otišao dalje da radi, i on isto bio jedan sasvim kulturan fin dečko, nikad nikakav problem sa njim nisam imao. E sada, da, upravo to, izgubili se novinarski standardi, to ima više nivoa, zašto? Prvi razlog je, šta je problem, ne možete da jurite samo klikove i, kako se zove, lajkove. Recimo, evo ti Nexuse, ti imaš tvoje preglede, ono koje ljudi gledaju kako igraš igrice, ali ti sada se skineš go u centru Novog Sada da prošetaš, da se ne znam šta da radiš, to gledali, imao bi preglede ko baka prase i više. Ali šta je poenta? Ali poenta je, ti to ne dopušta sebi, jer ipak hoćeš da ima tvoj kanal neki nivo, delimično zbog sebe, jer nećeš da praviš idiota od sebe, a delimično jer ti imaš odgovornost prema svojim pretplatnicima da im daš kvalitetan sadržaj. E, kada se izgubi ta granica i kada krene da se vodi samo profitom, onda ljudi sve živo dopuštaju i onda to prestane da postoji bilo kakva urednička politika, samo je koliko će ovaj gost da ima pregleda, koliko ćemo mi na monetizaciji da zaradimo, sve se svede na taj finansijski aspekt. A kod medija, naravno, ja nisam ni za drugi ekstrem, problem je kad mediji ne gledaju gledanost, jer onda živite kao neki od mainstream medija u nekom balonu gde vi dovodite u vašu dnevnu sobu ljude koji su samo vama interesantni, intervjuišete ih, niko to ne gleda, ali vi mislite da se carevi i neka televizija to plaća, ne treba ići ni u taj drugi ekstrem, jer ako narod nekoga hoće da čuje, često postoji razlog zašto hoće da čuje. Ali ne može se ići ni u drugi ekstrem da se samo jure pregledi, jer to nužno vodi degradaciji. Šta ima najviše pregleda na internetu, to je pornografija. Vi kad pogledate na, ne znam, Alexi ili nekde, dobro, Alexa više ne radi, ima drugih sajtova, 10 najgledanijih sajtova u bilo kojoj zemlji, od tih 10-5 su porno sajtovi, to je uvek tako bilo. Ali da li to znači da svi treba postanemo porno glumci i da emitujemo pornografiju? Pa ne. Jednostavno, niske strasti su ljudi takve da oni hoće svađu, hoće mržnju, hoće pljuvanje, hoće dezinformacije, vređanje, pornografski sadržaj, golotinju, nekakve afere, hoće da gledaju koje kakve idiote, ali vi to ne morate njima da date. To jest, ako im date, imajte neku meru, nemojte da pređete u totalni šunt. Nije ni problem tu i tamo da bude neka zabavna emisija, malo nešto da se isprovocira. To je čak i okej, ako ti to staviš u realan kontekst. Ali problem Balkan Info, što je Balkan Info radio to sa neukusom i preterao je sa time, jer i time se kanal degradirao. E sad postoji jedan sasvim drugi problem koji nije vezan za Balkan Info, i da čak Balkan Info nije ni kriv, a to je problem hiperprodukcije. Jako puno se snima, Balkan Info puno snima, ostali kanali puno snimaju, i ako ti hoćeš da imaš 30 emisija mesečno, ovo je mnogo malo govorno područje. Nismo mi u SAD-u da ovde ima 330 miliona ljudi, da ono, možeš svaki dan da dovedeš nekog i da se nikad ne ponoviš. Ovde u svakoj sferi, bilo da je to, ne znam, geopolitika, sport,
ne znam, gaming, imaš ograničen broj ljudi koji se time bave, koji ti možeš da dovedeš i koji će ljudi da gledaju. I ti je nužno, ako praviš hiperprodukciju, dođe do tačke da se ponavljaš, da ti recikliraš iste goste, da to postane dosadno, da se iste teme ponavljaju, jer ja mislim da tehnički nije moguće u ovoj količini podcasta koje postoji sa ovom količinom produkcije praviti toliko kvalitetnog sadržaja i onda se dovodi nužno do toga, do nečega što je možda bi podcast kanalima bilo jako neprijatno, jer oni žive od toga i ja se bojim, ali ja se bojim da je to jedino rješenje, a to je radi manje, ali kvalitetnije. Mm-hmm. To je za njih ko psovka, jer svaki snimak donosi pare, njima je to jedini izvor prihoda, sponzori često ne postoje u ovim podcastima, i onda ti ako ne dovodiš toliko gostiju, ako nemaš hiperprodukciju, teško da će zaraditi od toga, ali to je sad jedna tema koja nije uopšte vezana za Balkan Info, vezana za sve, a koja je malo i dovela do toga da se Balkan Info u tom smislu degradira. Ali da kažem, nekako kao da se izgubila i smisao Balkan Infa, jer to je bio kanal kao neki alternativni medij, yes, gdje možda se čuje sve što ne može da se čuje na klasičnim medijima, međutim čini mi se da vam je televizija Happy onako dobar broj gostiju ukrala, tamo ih drže maltene začutene dan, noć, oni imaju sad one aktuelnosti ujutru i popodne i uveče ostanu tamo do 1-2. Bukvalno svako već se smenjuju gosti sa Balkan Info kanala i neko mi se čini da tamo više prosječan čovjek koga ne zanimaju, da kažem, rat, Ukrajina i te neke geopolitičke teme, nema više šta ni da pogleda. Jedina emisija koja, da kažem, uvijek malo odskoči jeste kada Pavković snimi intervju sa doktorom Nestorovićem i onda, da kažem, jedna ravna linija, onako 2-3 mjeseca dok Nestorović ponovo ne dođe. Jeste, Nestorović je vrlo popularan, njega narod hoće čuje jer ga poštuju kao intelektualca. Slažem se za Happy, to je jedna tačka gdje, ne, mislim, neće mi zameriti ljudi, ali ja to moram da kažem, meni za moj lični senzibilitet i onoga što ja radim i volim, svaka čast TV Happy. Evo ja imao sam recimo u svim intervjuima jako negativne kritike na račun režima, aktualnog predsjednika, sve, i medija kako vode, ali ovo Happy što radi sa aktuelnostima, evo, meni je to super, meni je to nešto što bi ja radio u principu na YouTube-u, nemam nikakve zamerke i može da me pljuje koga od hoće, ja podržavam to što oni rade, jer mislim da je u ovom trenutku, barem sa moje neke tačke, to vrlo kvalitetno. Ali jeste to faktor. Kad smo mi krenuli, 2015. Najveća avangarda, što se tiče, ne znam, geopolitike, teorija zavere, ne znam, alternativnog tumačenja stvarnosti za mainstream medije, recimo bio Lazanski. Lazanski, mm-hmm, kad dođe, to je bilo ono... Pršti! Pršti! A ovi svi gosti koje smo mi dovodili, to nisu smeli da dođu do praga televizije, odnosno niko ih nije zvao, nije im bilo na kraj pameti da ih zovu. Međutim, sad su se vremena promenila. Ovi svi gosti koje mi ugošćavamo su svi u mainstream medijima. Zašto je to tako, to je duga priča, to je vezano za dnevno-političku situaciju u Srbiji. Lazanski sad da se pojavi, pokojni, koga inače jako poštujem kao analitičara, bio gospodin čovjek, on bi bio ono lagana verzija za ove sada. Da se pojavi na televiziji i rekli da pusti, ovo je dosadno, ovo je previše ono live. Ispričana priča, da. Ne, ispričana priča. Tad je on bio ono hardcore, jer su to sve bili neki uštogljeni novinari, politike, ljudi koji su 20 godina u diplomatiji. Sasvim drugi tip ličnosti je tumačio te spoljnopolitičke emisije nego sada. I onda između ostalog ta promjena jeste dovela do toga da Balkan Info nije ono što je bio, ali ni to se ne bi desilo da su oni zadržali onu oštru istraživačku crtu koju su imali na početku, koju sad rade neki drugi kanali, evo recimo moj prijatelj Ljubomir Stefanović sa Slavije Info ima oštru, po nekima čak i preoštru tu crtu, a oni su odlučili u potpunosti toga da odustane, onda ako ne možeš da praviš preglede na oštrini, na svežini, šta ćeš, ideš u totalni senzacionalizam, pa ajmo reptile, ajmo vanzemaljce, ajmo piramide, ajmo da dovodimo neke ljude koji su psihijatrijski bolesnici u studio, da im se ismevamo i tako. Tako da to se svelo na kraju na jako ružnu stvar. Ali evo, apropo te emisije aktuelnosti, zar ne bi televizija da trebala da bude neki medij koji, da kažem, ima neku dozu uredništva, cenzure, filtracije sadržaja, jer vrlo često se dešava da oni, ne znam, puste snimke iz igre i onda to komentarišu kao da su to aktualna dešavanja, na ratištu, ono u stvari Arma 3 snima kako se uništava konvoj tenkova i slično. I dosta tu dizinformacija ima, gosti nekad pričaju tako neke nebuloze, po onim, da kažem, prvim mjesecima njihove priče delovalo kao da će Rusija za 3 dana da sravni Ukrajinu, onda će da napadne i
Poljsku i Nemačku, doći će do Francuske i tu će se završiti rat. Znači, nekako je krenulo žestoko i neko kako vreme prolazi, sad to da kažem, jenjava i nekako se menja priča u drugu stranu. Uglavnom, hoću da kažem da ta emisija, da kažem, 90% izrečenih stvari tu su apsolutno neproverene stvari i, ajde, ne kažem gluposti. Znam zašto je to tako. To je, postoji par razloga za to. Prva stvar, isto je hiperprodukcija bilo kakav problem. Vi ako hoćete da pravite 6 sati dnevno sadržaja o spoljnim politici, to zahteva jaku pripremu, to zahteva voditelje koji se razumeju u tu tematiku, a toga u principu manjka na našim mainstream medijima, jer voditelji jesu informisani iz nekih emisija, nešto malo pročitaju po internetu, ali fali nam voditelja koji su stvarno stručni u tome, koji su, ne znam, izveštavali iz drugih zemalja, putovali po svetu, koji imaju iskustvo rada, koji su pisali tekstove na engleskom o tim temama, koji čitaju stručne časopise, pa da oni sad stvarno mogu da prave ozbiljan razgovor o tim pitanjima, već je sve to. Ima nekih ljudi koji jesu stručni, koji malo pomažu u tome, koliko sam čuo, ali jednostavno ne postoje, najčešće TV lica su ono, vodio je pre, ne znam, reality program, sad vodi emisiju o geopolitici, to po prirodi stvari ne može da bude, jer neke stvari su ozbiljne. Na drugim mestima u svetu ti ljudi su obično ljudi koji su, ne znam, ili završili međunarodne odnose na političkim naukama, jer su radili kao neki izveštači, iz, ne znam, iz određenog centra moći 5-6 godina, pisali tekstove, koji imaju određeno iskustvo i samim time određenu zrelost, pa čak onda i oni moraju da se spreme, nije to tek takav proces, ono, sedneš i 3 sata o tako ozbiljnoj temi praviš emisiju. Tako da između ostalog zato mi vidimo te stvari na medijima, a isto je faktor što oni ne proveravaju informacije. Konkretno za taj snimak, mislim da oni to nisu podmetnuli tako, nego da je to negde na društvenim mrežama se vrtelo, vidite ovo. Oni sve vade iz one onih Telegram grupa, vidim da je to glavni medij obaveštavanja. Jeste, a tu ima i tačnih i netačnih informacija i onda ako hoćete tako da vadite informacije, tu ćete naći puno i dezinformacija. Zašto? Jer jednostavno mora da postoji neko tu koji će to da proveri, koji će, a to inače zahteva jako puno posla i ti ljudi koji bi ti to proveravali moraju da budu jako obrazovani, mora da znaju to da rade. Takvih ljudi u principu nema u našim medijima i da ima, oni bi radili za neku, otprilike, nešto bi radili profitabilnije od naših medija. Da ti sad znaš na engleskom da proveriš sve informacije, da kompiluješ, da sastaviš, ti će se zaposliš u nekoj PR marketičkoj agenciji, otičeš negde u inostranstvo da radiš, neće sad u nekoj srpskoj televiziji za 500 evra da čučiš u podrumu i da im to sve ono ozbiljno kompiluješ, proveravaš, jer ljudi koji ozbiljno znaju da rade tu analitiku i te stvari, mogu ozbiljne poslove da nađu, ne znam, od, i ima čitavih niz delatnosti koji su vezani za marketing i PR, gde se baš te veštine traže, tako da oni u principu nemaju ni radnu snagu za to. Jasno, sve, ali ajde da se vratimo sada na UTV-u s kojom smo počeli, znači kako izgleda ta priča, origin priča, Balkan Info, jer više puta si pričao kako si tu samo došao da budeš voditelj, ali si se godinama trudio, dizao tu produkciju, shvatao to kao svoje, osjećao neku moralnu obavezu i odgovornost, pa ko je tu u startu, pored vas trojice, vas tri voditelja koje smo mi, da kažem, gledaoci kod kuće videli, koliko ljudi uopšte bilo uključeno u to, ko je došao na tu ideju, da li si ti samo dobio telefonski poziv, dobar dan, vi ste Teša Rešanje, da li ste vodite emisije, toliko vam plaćamo i to je to, ili je to neko drugačije funkcionisalo, znači verujem da je ljudima i dalje, i meni, a ne samo ljudima koji te ne poznaju, to nejasno. Ja pričam iz diskrecije prema MDU, jer bi to njegove privatne poslove i njegove porodice ugrozilo, da sam pričao okolo da je vlasnik, i onda mi je jedna od stvari koja je bila izrečito rečena u produkciji, da ne smem da govorim ko je tu kao vlasnik, osnivač. I sad šta je problem? Pitanje autorskih prava je tu dosta komplikovano, jer mi nikad nismo bili registrovani, ja nikad nisam imao nikakav ugovor sa produkcijom i Balkan Info ne postoji. Balkan Info je kanal koji je registrovan na YouTube-u, ali kao medijska kuća nikad nije postoji. Onda je tu veliko pitanje čija su autorska prava za emisije. Da li te osobe koje ima samo password za taj kanal ili nekoga koje te emisije pravio, snimao, osmišljao. Tako da je to stvar oko koje ćemo se sporiti na sudu. E sad, sama osnivačka priča Balkan Info je nastao u McDonald'su u Delta City-u. To je početak Balkan Infa, kako se zove, seli smo ja i MD u McDonald'su u Delta City-u, naručili Big Mac, Coca-Colu, inače ja to Coca-Colu recimo uopšte ne pijem, ono,
izbegavam da jedem u Meku, jer ono... Da li to bila greška što niste tradicionalno seli u neku srpsku kafanu, pojeli pečenje, popili porakicu? Jeste, da smo seli na pečenje, na jagnjetinu, jeste, da smo seli na jagnjetinu, ne bi ovako bilo, ne bi se degradiralo. Ali nema veze. Seli smo u McDonald's u Delta City-u i onda smo pričali koji kanali postoje, gledali, brate, vidi Niksa, Zizu, Baka Prase, ne znam, do Baka Prase tad nije bilo. Tad nije ni ne aktualno, nego on je radio gaming, samo League of Legends. Gaming, da, nismo njega pomenuli, Niksu smo pomenuli, Muđu smo pomenuli kao primjer kanala. Tada je Kumo koji... isto bio jako popularan, srpski tutoriali. Jest, e, da, on je bio, brate. On je bio jedan od prvih sa 100.000 subscribera. Da, da, i sećam se tačno i vidjeli smo, brate, ovi ljudi pare, prave pare od YouTube-a, a tad u tom trenutku nije postojao ni jedan podcast u Srbiji tog tipa, sa izuzetkom. Čovjek je invalid pa je prestao da radi, lični stav se. Znam, dosta mu je dobra emisija bila, on je iz nekog razloga prestao da emituje. Ima zdravstvenih problema, invalid je, i to iz tih razloga je prestao da snima i to ne može zdravstveno to da izdrži, ali jedino je lični stav postojao i to je tad bio boom. Ali primetili smo da sa suportne strane, koje je malo kao više konzervativno nastrojene, ne postoji takav podcast, a ipak ljudi koji su malo konzervativnije nastrojeni, koji nisu kao te liberalne orijentacije, su većina u Srbiji. A taj podcast je bio dosta onako, čak napadno je forsirao tu tematiku, nevezano za sadržaj i za to. I onda smo mi shvatili da je tu upražnjen prostor i da zato što je upražnjen prostor da treba nešto napraviti i da kada se to nešto napravi da će to biti gledano. I onda smo mi rekli, ta osoba, ajde nešto da napravimo, ajde to bude dobro za sve nas, da mi tu pravimo pare, da napravimo, kako se zove, pravu istinu, pravu medijsku kuću, da ne znam šta tu bude. Tako smo mi otprilike krenuli. Ono. Nije bila priča uopšte, mislim, meni je bilo jasno da on tu ima neko polugu u smislu da je neki kao vlasnik nečega, ali mi nije bilo uopšte rečeno, e, ja ću ovde sve da ono budem sve i sva, ti si ništa, ti si zaposlen. Da je bilo o tome reći, ja verujem da to ne bi prihvatio. Međutim, šta je bila stvar? Mene je u tom trenutku vozio taj gas, da kažem narodski, da se to nešto napravi, da to bude nešto dobro, veliko. Da jasno, kao i svaka mlada osoba, to je tebi da kažem, bio prvi veliki posao, jel tako, vozio se strašću, a ne pameću. Jeste, ja tad nisam razmišljao ni o u vlasničkim odnosima, ni o podeli profita, ni o autorskim pravima, ni ništa, ja sam samo ajde nešto da napravim, ajde to da izguramo, nema veze, nema para. Ja sam na početku prvo par mjeseci radio bez dinara, pa mi je plata bila 150 evra, pa sam gurao, pa sam došao na 300, pa kasnije na 400, onda je na kraju stalo na nekih 500, 600, nikad više nije raslo, s time što ja sam tamo imao 30 evra po snimanju, posle kad su došle Nauka i Misterije Balkan, bilo je nekih 20 evra po snimanju, i ja sam za 7 godina rada u Balkan Infu zaradio ukupno nekih tipa 35.000 evra. Tako, znači nešto. Kao jednomesečnu platu od Bajatovića. Pa da, eto, to je dobro, ja nemam ni... To je isto druga tema za te plate visoke. Aha. Ja tu isto imam malo kontroverzno mišljenje, ali nema veze, to ću za neku političku emisiju ispričam, nije relevantno za ovu. I sad šta je tu poenta? Poenta je, znači, ja sam zaradio, to je mesečno kad podelite puta 7, puta 12, to vam je nešto tipa 400 evra mesečno, to je ništa u principu. Da to realno, da si vozio Glovo, više bi zaradio. Pa više, ne Glovo, znaš, Glovo je doduše težak posao, svaka čast ljudima koji voze Glovo, nije za podcenjivanje. Ali šta je poenta? Ja sam tu snimio gomile emisija, to su bile hiljade i hiljade emisija, gostovanja, odlazaka na teren, smišljanje koncepata, ogroman trud i napor je uložen. A onda sam saznao da je ta osoba zaradila ogromne pare koje se mere milionima u evrima, ali nema veze, to je druga isto priča koju će otkriti na sudu. Šta je bila poenta? Krenuli smo tu tako, vrlo mala postava, kasnije, posle 6 mjeseci, došao je Marko Jeremić, u početku kao kamerman. Kako ste uopšte došli do njega? Koga je pozvao? Javio se preko maila. On se javio vama? Da, javio se, to je, ja nisam imao pristup tom mailu, tom mailu ima MD pristup. Javio se na mailu i rekao je super ovo što radite, ali rekao daj malo ozbiljnije da vidimo glumce, pevače, javne ličnosti, da dođe tu neki Lane Gutović, ljudi iz Beogradskog sindikata, da dođe neki književnik, kao previše mi je ovo jeftino što radite. Aha. To je bila njegova ideja.
I onda je on došao da bude kamerman. Mi smo snimali, znači, i on tu ima u stvari autorskih prava, to je bila njegova ideja. Ima, kako da nema, se to on, je, on, je prvi, on je prvi doveo Đakića u Balkan Info, prvi doveo Laneta Gutovića, doveo Ajsne Grutina, THC, sportiste prvi doveo, glumce, pevače, muzičare, čitavu aleju gostiju je on prvi put to doveo i jako se potrudio oko toga, jer ti ljudi su mnogo teški za dogovaranje, ti moraš da ih zoveš po 2-3 meseca da bi doveo nekog sportistu. Tako je. I on je ogroman napor uložio, on je izašao kad je video da on u principu je tu totalno bespravljen, da njega niko ne pita za ništa, da je on tu iskorišćen, i otišao je da dalje da gradi novinarsku karijeru, i svaka mu čast, on je dalje gradio u drugom mediju, jer ovaj medij kao Balkan Info njega nije ispoštovao u principu, ali on, naravno da ima autorska prava, on je čovek uložio svoj trud i napor tu. Nekako mi se čini da je to neko zlatno doba Balkan Infa od dolaska Jeremića, da je tada u stvari se pročulo za vas i tu negdje, posle tog perioda je skočila ta tvoja emisija sa Miroljubom koja je postala legendarna. Jeste, još je Jeremić bio tu kad je bila emisija sa Miroljubom. Jeremić je otišao nekih 6 mjeseci pre nego što Miroljub odustaje od emisije, i kasnije u intervju ću objasniti celu priču vezanu za Miroljuba i kako se produkcija Balkan Info ogrešila u Miroljubu i zašto je Miroljub tu u principu bio u pravu što nije gostog. Onda se vratim na to. Jeremić je na početku, snimali smo u njegovom stanu. On je student, tada bi iznajmljivao je sa cimerom stan, i mi smo okupirali njegovu dnevnu sobu sa onim kulisama i snimali. Jeremić je dobio neke mizerne pare za to. Mislim, student je bio i nije ni znao koliko tu ima para u produkciji i šta. I bio je kamerman. I Jeremić je onda izrazio želju da vodi emisije, što ima logike, jer on je dečko jako elokventan, talentovan, završio inače međunarodne odnose na FPN-u, tako da se i razume, stručnost mu je stručan u dosta od tih tema koje su prisutne u emisijama. I onda je Jeremić krenuo da vodi. To je bilo super, mi smo bili tandem, ono, super smo se islagali, ono, s Jeremićem kao kolegom nikad nisam imao nikakav problem, ali onda sam ja primetio jednu stvar koja je bila mnogo pokvarena. Cijel sistem vođenja Balkan Infa je bio napravljen tako da se pravi konflikt između voditelja, tako što, recimo, zakazivanje emisije, nikad nije postoji uređivačke kolegijum, da sad mi sednemo i dogovorimo se, recimo, ja, Pavković, Oblaković, ti ćeš ovog gosta, ja ću ovog gosta, ja ću onog gosta, pa da mi napravimo spisak, pa da se koordiniramo, da se pomažemo, kao što u svakoj medijskoj redakciji postoji. Nego, sistem je bio ko prvi do gosta, tome gost. A plata ti zavisi od broja gostovanja i od emisija. I onda jedan se pokvali, drugi se iskritikuje. I svo vreme je planski pravljeno da postoji tenzija između nas, da se svađamo. I tu sam ja već video da je planski napravljena situacija da se ja i Jeremić posvađamo. Da jednostavno ja i drugome podmećemo klipove, da to bude loše. A onda dolazi Pavković, koji isto vrlo bio korektan kao produkcija. Ali kao onim realitijama što svađaju one tamo idiote, tako osoba koja je na čelu glumi Dobricu, a u stvari podmeće klipove da se ja svađam sa Pavkovićem, Jeremić sa Pavkovićem, ovaj sa ovim. Jer koja je poenta? Sve dok se ljudi u kolektivu mrze, dok se svađaju između sebe, dok postoje te spletke, vi nikad nećete zajedno sednete i kažete, ljudi, ovo ne ide, mi se ne pitamo što se tiče uređivačke politike, ovaj čovjek nas iskorišćava, radimo tu za kikiriki u nekom buđavom podrumu. Rekao si, recimo, da je Balkan Info krenuo sa jako skromnom opremom. Jeste? I Balkan Info do sad ima tu skromnu opremu. To su neke raspali fotoaparati kupljeni pre 7, evo sad su kupili pre koji mjesec nove, ono. Mada i ti novi nisu neki, ali šta je poenta? Raspali fotoaparati koji su bukvalno da ih baciš u smeće, ono, vredeli su par stotina evra kad su kupljeni pre 7 godina, sad ne vrede ni za šta. Kineski reflektori kupljeni s AliExpressa, bubice koje su lepljene selotejpom, koje su ono tipa 100 evra komad, ne vrede ništa. Neki buđavi podrum gde nemaš vazduha. Ljudi me često pitali zašto ja spavam u emisijama. Pa spavam jer tamo nema kiseonika, kao u zatvorskoj ćeliji, ti si u podrumu, nema prozora, ima jedno malo volitsko prozorče. To prozorče između snimanja se na 10 minuta otvori i onda zatvori. Zašto su snimanje po ceo dan, jer imaš 4 kanala koje tu to koriste. Ti ne stigneš nikad to da proventiraš, ti zaspiš od nedostatka kiseonika. To je bukvalno strašni, ono, bukvalno zatvorski uslovi. WC nam je 2x2 i ujedno i kuhinja, ono, snima se sve u tipa, to je inače mnogo mali prostor, na kamerama izgleda veliki, ali ti kad tamo uđeš, ti vidiš da je to prostor bukvalno 2x2, ovolitski, ono, da tu nemaš mesta da se okreneš uopšte, još dođe gost,
standardno je gost povede još nekog prijatelja, ženu, ne znam, muža, brata, da vidi emisiju. Tu kad dišu, dovoljno je da budem ja gost, kamerman i ta osoba, četiri osobe dišu, mala prostorija, to je bukvalno nije dobro za zdravlje tamo da se snima, ali zašto? Zato što je cela priča bila da se prikaže da tu nema para, da bi voditelji bili prevareni, da bi pristali da tamo radimo za kikiriki u tom buđavom podrumu. I jednostavno to je bio sistem manipulacije, ja sam bio deo toga, u smislu sam bio izmanipulisan, ostali isto ljudi su žrtve, Pavković je žrtva, Jeremić je žrtva, svima je tu ogrešeno i tu sam pre svega ja kriv. Ja sam osoba koja na početku nije postavila neke granice i samim time što nisam postavio granice, taj odnos prema meni koji je bio uvrežen se samo prenosio na ostale voditelje i samim time ostali voditelji su po nekom defaultu trpeli ono što sam ja uspostavio kao standard, jer nisam znao da kažem čoveče ovo mora ovako, jer sam bio mlad i samo sam želeo da se napravi nešto što pre. Ali dobro, kako je moguće da si toliko vremena, da kažem, trpeo to, znači ti si odmah, da kažem, ti si kreativni idejni autor te emisije zajedno sa tim čovekom i vi ste ustanovili kako će sve stada funkcioniše, vi ste birali voditelje, dovodili ih, yes. Ali ti si uvek ostajao, da kažem, na tom nivou voditelja. Kako bi to nikad bilo sumljivo ili si hteo nešto da promeniš ili se nisi pokušao izboriti za svoja prava ili u jednom trenutku kad si video da ta emisija stvarno zarađuje, da su počele da se vrte pare, da ste imali da platite, ne znam, i kamere i prostor i nove voditelje i slično, kako ti nije palo nekad na pamet, ajde da ovo pravno uredimo, da se vidimo šta je čije, koliki je moj deo ovde, kako ćemo da delimo taj novac, jer svakom ko se razume, da kažem, 2% u YouTube, mora biti jasno da jedna popularnija emisija sama zaradi od, ne znam, 500.000 do 5-10.000 evra, je, ako baš odu ti pregledi na milion i više. Meni je bilo lagano da tu nema para, ja primam platu od 400 evra, ali zašto? Ceo sistem je bio napravljen tako bolesno da se ne provali. Bubice nismo imali nikad nove, nikad nismo imali pare za gorivo, snimali smo u tom neadekvatnom prostoru, nismo imali opremu, osoba koja je vodila produkciju stalno je kukala kako para nema, zašto? Sve je bilo napravljeno da budeš u Matrixu, da ti da iluziju da tu zaista nema pare. Ja sam stvarno to verovao da kad se malo raspitao, saznao, pogledao, ispričao se s ljudima koji se time bave i to, onda sam video da na osnovu statistike i svega tu i tekako ima para, a da sve što mi je rečeno je laž. I da jednostavno sam je bio lagan godinama, ali dobro, to je moja lična priča, eto, ja sam sam kriv što sam bio budala što su me pokrili, to u principu ono ni iz džepa ni u džepi publici. Ono što se tiče njih jeste sama produkcija kako je funkcionisala. E sad, zašto sam ja to trpio? U početku da drži taj entuzijazam. Entuzijazam je moćna stvar, ti entuzijazmom možeš i da trpiš i da nemaš para i da nemaš ovo i sve možda istrpiš sve dok te drži ta energija da ti nešto gradiš. Međutim, šta je stvar? Prirodno ta energija dođe do određenog platoa. Ne možeš ti sada da odeš na Mars povodom toga. Jednostavno, ok, imao si emisiju od milion, imao si od 2 miliona, skupio si pratioce, cene te ljudi, intervjuisao si sve te neke ljude koje si sanjao da intervjuiš, s kojima si želeo da sedneš i to. Posto kad se podvuče crta, onda rečeš i šta sad? I onda se razočaraš. Šta je ali, toga? Pa, šta je bilo faktor? Ja sam tu bio u nekim privatnim pričama, išao za kinu, planirao svoju budućnost. Ali jedno sam da se i sjećaš iz toga. Evo, gledalci svi znaju da zadnje 2 godine mene nije bilo u Balkanu. Zašto? Osjećao sam se kao da ja tu ne pripadam, da te snimije emisije koje snimam nemaju pravu svrhu, da je to jednostavno nešto čime ja ne želim da pripadam i osjećao sam se moralno da nije u redu ja tamo da snimam i samim time jednostavno nisam snimao. Nisam želao da budem deo tog cirkusa, računao sam nek drugi budu deo, nek drugi rade na tome, ja jednostavno to ne želim da budem i povukao sam se, ljudi su mi stalno slali poruke zašto te nema na Balkan Info, pa nema me sa razlogom jer Balkan Info više nije onaj Balkan Info koji smo pokrenuli, nego se degradira u nešto sasvim drugačije. Ali kad je bio, da kažem, taj prvi neki moment kada si ti shvatio pa ja nemam ništa od ovoga, ili kako je moguće da si krenuo, znači da ideš u tom smeru da planiraš život na Kini, da ideš tamo, da radiš, da budeš... A nisam imao pravi, bro. Mislim, evo, jasno mi je, ali kako nisi prvo otišao u tom smeru, daj da probam da izvučem više para od Balkan Info, a ne idem u Kinu, zemlju, tamo 300.000 km da radim, da predajem Kinezima engleski. Pa ja sam mislio tu nema para, to je YouTube, to je smešno, neću time se bavim. Već sam malo bio zasićen. Jer šta je fora, to silno nepoštovanje, nedostatak uslova za snimanje, nedostatak
uticaja na uređivačku politiku, sve te to istroši. Na kraju dođeš, kažeš, dižem ruke od YouTube-a, dižem sve, idem u novu budućnost, nešto drugo da radim u životu, nije ovo za mene, ovo je jako loše, u stvari nisu mi padlo na pamet, brate, izađi iz ovoga, napravi svoju priču, nek to bude prava priča i guraj, nego sam eto izbjegavao, nisam teo to da uradim, teo sam na svaki način neko drugačije to da postavim, ali onda sam shvatio da ne mogu, jednostavno ja sam 7 godina uložio u taj YouTube, u to vođenje emisije i to, ne mogu ja tek tako da napustim, druga stvar, publika me želi, treća stvar, ja dugujem prema toj publici objašnjenje zašto je ovo tako, ne mogu ja sad da pustim njih tamo da lažu i mažu narod, da cenzurišu goste, da seku, a da ja kažem bravo ljudi, a ja sam bio saučesnik u tome, ja moralno odgovorno za njih raskrinkam. I onda između ostalog me i do toga to dovelo, ali nisam, eto, malo sam ja inertan u životu, to mi je generalno problem, između ostalog, zato, znaš, sam imao i neke privatne probleme i s fakultetom i sa svime, umem nekad kad mi je nešto teška obaveza da to mesecima odlažem. Jesi diplomirao na kraju, to me zanima? U procesu sam, to fali. I dalje, svaki put fali. I ostane po neki ispit. Da, fali, ali to je moja lična inertnost, ja lično imam problem sa time, mm-hmm. I to je moj lični problem, ali nemam prava da javnost, zato što ja lično nisam odgovoran da neke stvari raščistim, da javno sad zbog toga išta šta i da trpeju te gluposti. Mm-hmm. Da li si u kontaktu sa Markom Jeremićem, koji je, ajde da kažemo, jedan od idejnih tvoraca ili neko ko je unapredio u velikoj meri taj Balkan Info? Da li se čuo sa njim, da li se razgovarao, da li se pridružiti možda tvojoj tužbi ka produkciji Balkan Infoa? Pa neće, ja, Marko Jeremić ima svoju neku priču koja nema veze sa ovim. Marko Jeremić je odavno napustio produkciju. Ja imam vrlo korektne odnose sa Markom Jeremićem i on radi sasvim jednu sad drugu stvar, medijski, i on je u tome i on jeste doprineo. On je bio nekako zaštitno lice i ja lično mislim, evo mogu javno Marku Jeremiću da kažem, da to što sad radi na televiziji je super, ali ja mislim da nije trebao tako da napušta podcasting, da su njega su mnogo voleli, njega još uvek vole, i mislim da bi on trebao da ima neki svoj podcast koji je u njegovom stilu. Njegov stil je malo drugačiji od mog, on voli malo bezobraznije prema gostima, više da ih prekida, više dnevne politike, onda više da dovodite neke poznate ličnosti, glumce, ne znam, pevače, književnike i tako to. Tako da ja mislim da u principu je pogrešio da pored angažmana na toj televiziji da je trebao da napravi neki svoj podcast, da bi on bio sad ono što je recimo Galeb, bukvalno. Ja tako njega vidim da je tad krenuo s time da radi, jer to je taj neki sentiment ono, koji on pokriva, ali u principu ja njemu želim sve najbolje sa daljim projektima i nikad nikakav problem nismo imali. Ali zar ne misliš da danas, ajde da kažem, na našoj ovoj sceni nema previše podcasta? Znači, pre smo se zezali, svaka kuća mora da ima jednu zvezdu Granda, sad svaka kuća mora da ima neko ko radi podcast. Znači, postoji sajt, ja mislim, podcast RS koji je izlisto sve podcaste, ima ih preko, sad preko 200, samo u Srbiji, aktuelnih podcasta koji redovno snimaju, a mi nemamo uopšte toliku gledanost, niti toliki broj ljudi koji bi to pratio. I neko mi se čini da i oni podcasti koji su koliko toliko bili uticajni ili su se onako razvodnjili ili su izgubili neku svrhu i smisao. Evo i ja snimam dosta retko jer jednostavno ljude koje pozovem, ono koji bi meni bili interesantni, možda u tom trenutku ne žele da dođu, a onda da vrtim naš stalno neke iste ljude svako mjesec dana i to mi nema smisla, pa evo više volim ovako s tobom da popričam na 8 mjeseci, godinu dana, da tako pozovem neke ljude koji će stvarno imati nešto interesantno da kažu, nego kao Balkan Info da zovem jedne te iste svake nedelje i da vrte stalno istu priču iznova i iznova. Pa to je problem hiperprodukcije, ja na to nemam odgovor. Taj sad problem koji si rekao nema veze sa Balkan Infom. Mm-hmm. U principu, s jedne strane, smatram da je dobro da ima toliko podcasta, jer smatram da je vreme interneta takvo da svako treba da se okuša kao kreator i da razvije neki svoj talenat. I ja u principu pozivam ljude da pokrenu svoje podcaste. Ali znači još podcasta da bude? Pa ako neko želi da pravi podcast, nek pravi podcast. Publika je tada prepoznao, u principu. Nemo ali da li misliš da su ljudi koji, da kažem, i pokreću podcaste možda malo u zabludi, da je to laka para, brza lova? Nije laka para. Siguran sam 100%, 90% podcasta kod nas apsolutno nema nikakvu zaradu. Nema, ali šta bi ja tu recimo izdvojio kao, ali to recimo ne rade kod njih. Imaš recimo opšti podcast koji je kao recimo Balkan Info, to je kao neki Joe Rogan fazon, dovede sve žive i ono pričate, živite od monetizacije, zarade i to. Međutim, šta je jako zanimljiva stvar? Mnogo je razvijen sada takozvani smjer korporativnih podcasta.
To je podcast, recimo ti imaš nišu, recimo ti si game developer, radiš 3D dizajn za igrice. I ti napraviš podcast gdje samo dovodiš game developere, ništa drugo te ne zanima. I tu ti ne pogleda puno ljudi, pogleda recimo 500-600 ljudi svaku emisiju. Ali, u toj zajednici koja je taj community game developera u Srbiji, svi znaju za tebe, svi su pogledali tvoje podcaste i ti si ta neka mikrozvezda u toj niši i samim time ako ti imaš neki svoj game development studio, ako si neki freelancer koji radi neki 3D dizajn, ti preko toga prodaje svoje usluge i zato što je to profesionalno usmereno, neki studio koji recimo pravi igrice dođe i bude ti sponsor podcaster, njima je to profesionalno zanimljivo. Recimo to je u SAD-u jako razvijeno i mislim da bi u tom smjeru trebalo da se ide. Da se ne pravi više toliko ovih opštih podcasta, njih je zaista previše, nego da ljudi koji su iz određenih struka, bilo da je to advokatura, arhitektura, ne znam, određene grane razvoja softvera, da prave specijalizovane podcaste koje se time bave i da onda unutar svoje profesije imaju dijalog u tome, o novim trendovima u tome, kako se razviti, kako krenuti da radiš sa time, kako da naučiš neki programski jezik. I to je recimo neki po meni ispravan smjer gdje ti novi podcasti mogu da daju određeni neki kreativni doprinos cijeloj internet sferi u Srbiji. Međutim, jeste problem što je internet sfera u Srbiji, što se tiče YouTube-a i sajtova i blogova i ne znam, travel blogova, jeste preterano razvijen. Jer mi smo siromašan narod koji je dosta kreativan i koji hoće da radi te stvari i onda jednostavno, ono, mala bara puno krokodila, nema tu toliko para, financija, sponzora, koliko u principu ima u ovoj medijskoj. Ti sam znaš zbog YouTube-a, jednostavno, mnogo ljudi snima igrice i sad i ako hoće neka gaming kompanija da isfinansira, da im neko reklamira igricu, to je jednostavno velika konkurencija, ali to je stvar interneta. Ja sam pre svega za tu da svako pokuša da se, jer ko sam ja, ja sam nekad bio niko i ništa, ono, u smislu, mislim, ne znam da se ja sad nešto bitan, ali i nije me niko znao, pa opet pokrenuo sam neki podcast, radio, ko kaže da neki klinac koji će sad krenuti da radi podcast ne bude neka nova zvezda, da bude još jači od Teše Tešanovića. Tako da ja sam uvijek za to da se ljudi kreativno iskažu. Kako je moguće, to jest, da li je neko od tih voditelja koji su se smenjivali na Balkan Info, a sad ja mislim da ih se smenilo preko 20, ja mislim da sad ta početna garnitura, da kažem, tih prvih nekih 5-6, da je ostao samo Pavković, mislim da ni i Oblaković više ne vodi tamo emisije, jel tako nešto? Gostovao je negdje, pitaš, ima ni tu ni tamo status, ali ima neki svoj podcast. Nisam saslušao priču, ali koliko sam shvatio, jedini od te, da kažem, početne neke garde, Pavković je ostao tamo, pa kako je moguće da ti u toj, kažem, trci pacova koju su oni napravili za vas, da vi se između sebe svađate, otimate za emisije, za goste, ko će više da snimi, kako je moguće da ti neko makar malo nije pokušao skrenuti pažnju ili još se kaže da ti otvori, brate, oči, da te neko iskorištava, znači da pravi nešto na osnovu tvog imena i tvog rada. Od koga? Od voditelja? Od voditelja, da, znači koji dođu tu i vide da si ti isti status sa njima tu koji su juče došli i da zarađuju maltene isti novac i da morate se koljete oko gostiju. Pa nije, zato što svi su u tome, znaš kako, znaš čemu je tu stvar, ima jedna druga stvar koja tu postoji. Ja sam to od početka, izgradio sam svoje ime, ali vi kad ste novi na nekom kanalu, vi još niste se izgradili kao voditelji, onda prvi godinu, dve, vi hoćete da se dokažete, da dovedete najjače goste, da se čuju za vas. I onda vam godinu, dve prođu u tome što ste novi. U trci pacova. Da, i onda skapirate da ok, malo sam zgradio neku reputaciju ime, ali mene ovdje nema, ono, niko me ne pita, snimam u nekom podrumu za neke smešne pare, nešto. I onda se ljudi odustanu, jednostavno odu dalje, nastave sa svojim projektima i to je tako jednostavno. Troši ljude, to je kao neka mašinerija gdje ljudi izlaze i ulaze. Zašto? Jer svi elementi koji čine biznis dugotrajnim i koji mogu da obezbede dugotrajnost u takvom vidu projekta, jednostavno ovdje nisu ni postojali, jednostavno ti kad postavljaš biznis, kako se zove, kad postavljaš biznis, ti treba da postaviš, kako se zove, biznis kako treba, da jednostavno moraju da se osjećaju radnici, čak i kroz ti vlasnik, da imaju osjećaj pripadnosti, osjećaj vlasništva, da to nešto pripada njima, da oni stvarno mogu da investiraju energiju. A kad ljudi vide da su iskorišćeni, jednostavno ti ljudi odu, kao na pokretnoj traci, menjaš radnike i nemaš nikakav kontinuitet. I to je problem. Ali glavni problem je što ljudi moraju da shvate
Mi tamo voditelji, mi nismo bili radnici, ti kad dođeš da vodiš nešto, ti si autor po definiciji stvari, kao autor ti ulažeš svoje ideje, svoju viziju, svoj stil vođenja, pitanja, ti cimaš goste, ti juriš i ne može jednostavno tretman tebe da bude kao da si ono tamo bio čistačica, da si čistio nešto, jednostavno tamo su ljudi bili plaćeni svi kao čistačica. E sad me zanima, da li ste vi tamo imali, to jest imali ste platu, plaćani ste po emisiji, kako ste dobili tu platu, je li to bilo ono na ruke? Na ruke sve. Crnu kesu ispod mosta, jeste crna imali... Crna kesa, na ruke sve, keš, nikad račun, nikad prijavljeni, nikad ništa, plata, snimiš, ne znam, 12 emisija recimo, plata ti izađe 360 evra i dobiješ ono u kešu 360 evra. I to je to? Niste imali neke benefite, recimo da ste prijavljeni, da ide zdravstveno, ne, da imate penziono, da dobijete, ne znam, paketiće za decu za novu godinu, da odvedete vas negde na godišnji odmor, ništa, nešto, brate, da vas firma ništa, odvede u banju ili tako nešto. Ma ništa, nikad nismo imali ono najgore crničenje, dobiješ pare neke sitne u kešu, ne znaš ni koliko je para ušlo u produkciju, koliko je izašlo, ne znaš koliko su troškovi. Čak te savjetuju, nemoj da pričaš kolegama koliko si zaradio. Naravno, aha, ja sam uvijek pričao jer ja nemam šta da krijem, ono, ako me plaćaju malo, nek znaju svi. Znači, ako su tebe recimo plaćali 30 kao renomiranog voditelja, onda su ovi ostali dobili verovatno manje novi koji dođu, ili tako? Nije, svi su isti dobili. Ajde, moram kažem, 20 evra je za Nauka i misterije Balkan, 30 evra za glavni kanal. Svi su isto dobijali, kamerman je dobijao 10 evra po snimanju, naš i kamermana su u principu iskorišćavali, dobija se pare u kešu, nikad nisi imao pristup analitici, šta je stvar? Analitika tebi kao voditelju na YouTube-u treba, ne samo zbog para, treba da bi ti mogao da gledaš one pikove u toku tako gledanja. Je. Da vidiš. Šta je interesantno gledaocima, šta nije, koja jest, tema, tera ljudi da kliknu X i jasno, jasno. Jest, gde su ljudi izlazili iz emisije, kad se smore, kad recimo ljudi premotavaju nazad koliko pitanja, kakav je prosek gledanja te emisije odnosu na ostale emisije, gde si pogrešio, koja te demografija gledala, da li je dijaspora više ovo gledala, da li je više iz Srbije, da li neka tema interesuje više muškarci i žene, koja je starosna doba, koja tema, to je sve tebi mnogo relevantno kad planiraš goste, pitanja, emisiju, mi nikad ništa od toga nismo imali pristup. I kako ti da poboljšaš kvalitet na YouTube ako nemaš pristup analitici? Osnova ti je da ti analiziraš tu analitiku i na osnovu analitike da znaš koju ciljnu grupu da targetuješ. Jeste probali nekad kao radnici da se organizujete, da zatražite tu analitiku, da zatražite veća prava, da napravite neki štrajk radnika Balkan Info, da se pobunite jer niste prijavljeni, znači radite tu kod crnice. Jeste, mi smo trebali sindikalno da se organizujemo. Tako je. Je li vam palo nekad na pamet, ili si ti možda hteo da ustaneš ispred ostalih radnika kao naj, da kažem, neko sa najdobri stavom? Nisi imao, mi nismo nikad imali kolegijum radnički, dođe osoba iz studija, izađe iz studija, sretneš ti negdje njih u među prolazu, ali napravljena je trka pacova da se mi u principu zaziremo jedno od drugih, mm-hmm, imamo negativan odgovor, uvek su bila ogovaranja, ovaj rekao to za tebe da si debil, ovaj rekao to, a u stvari sve je to podmeteno da se mi ne volimo između sebe, upravo to da ne bi seli kolegijalno, ja kažem, brate, ajde, nijem ja ništa protiv tebe, mi zajedno radimo, ajde, brate, mi da podignemo malo ovo na neki viši nivo, da ovo nešto liči, ne da ko idioti, ono, podmećemo jedni drugima klipove da se sabotiramo i da za ovu mizeriju radimo u ovom buđavom podrumu, ali problem je što ta sinergija nikad nije postojala, da se mi kao kolektiv udružimo. Jeste imali neke, da kažem, team buildinge ili neka kolektivna usavršavanja ili nešto, dođe neko pa da vas obuči malo kako da bolje vodite emisije, kako, ne znam, da se eloquentnije izražavate, da to gledocima bude zanimljivije? Znači, nikad ni dinara nije uloženo u sam kvalitet programa i da kažem na vaš rad? Ne, ništa, u obuku, treninge, nikad ništa. Imali bi jednom godišnje neki team building koji je odlazak tamo u Crnu Goru na dva dana u more u Budvu, ali to je ono, dobro, ja ne pijem, sednu, ljudi popiju pivo, dva malo se okupaju. Mislim, ništa, nešto što bi sad stvarno doprinosilo kvalitetu nekom i što bi bio neki sad ozbiljan benefit, da ti vidiš da su... tu uloženo, da ti imaš neke beneficije što si tamo radio, jer ja znam razne ljude koji rade po raznim kompanijama, imaju od zajedničkih nekih večera, izlazaka, team buildinga, odlazaka ovamo, onamo, putovanja, 13-ih plata, naravno kad kompanija donosi velike pare, kao što je Balkan Info. To ovde ništa nije postojalo, jednostavno radnici su bili tretirani kao pacovi.
A da li se dešavalo, recimo, ili neko možda palo na pamet da ubacite nekog gosta i da mu uzmete pare za to? E, ja ću te pogledati Bilo je toga, jel znaš neke slučaje da je neko to radio? Bilo je toga, uzimane su pare. Ja lično svedočim da određeni gosti su plaćali za emisije. To je bila javna tajna unutar produkcije. Ima određenih političara koji su plaćali, određenih analitičara, lidera kojekakvih patriotskih pokreta. Malo je ta priča sa plaćanjem nezgodna, jer naročito vole da plaćaju ljudi koji prodaju kojekakve lekove za rak, koji prodaju nekakve preparate, ono snake oil, kao što kažu Amerikanci, ovaj preparat uzmeš, melem, namaže, sve ti izleči, i to je u principu jako nemoralno, on dođe platiti 500 evra. Inače, da, to je cena emisije na Balkaninfo, 500 evra. Znači, za 500 evrića mogu da gostujem? Da, 500 evra zvanično je cena, to je produkcija odredila, 500 evra košta gostovanje na Balkaninfu, i kogod da ste, vi ćete za 500 evra tamo gostovati, samo date tu sumu i oni vas ugoste. Kod mene jeftinije. Kod tebe jeftinije, nek dođu, brate, evo. Može za 300, brate, nek dođu. Može, dogovorit ćemo se. Jel postoji neki cenovnik, kao šta smeš, šta ne smeš u emisiji, u smislu kad dođeš kao gost, kad platiš? Tipa, kako će da traje emisija, šta će te pitaju? Sve može, samo nemoj da napadaš aktualnu vlast i nemoj te stvari koje su vezane za vlast, koje su cenzurisane, ne pričaš. Inače, reklamiraj tvoje prevarantske proizvode, vadi nekakva ulja koja leče, kako se zove, ljudi. Sve bolesti, ja. Sve živo, to jednostavno ide, prolazi, to je to. E, znaš? Da? Da, reci. Da li znaš da je neko od voditelja pokušao sam, da kažem, mimo produkcije, da uzme neke pare, a da nekog dovede preko veze, ili da ispromoviše nekog svog rođaka, brata, prijatelja, šuraka? Jeste, bilo je slučajeva toga. Bilo je slučajeva i da voditelji van znanja produkcije dovode ljudi, uzimaju od njih 500 evra, onda ne prijave produkciji. Aha. Ali nisam to teo nikad da izlazim u javnost, jer ti voditelji sami su mnogo za bedne stvari radili, za bedne pare radili, i jednostavno, ajde, ako čovjek uzme neku paru, neka mu je ono. Ali problem je što to u principu su nemoralne stvari, ti prodaješ lažne lekove za rak. I onda, kako se zove, ta osoba plaća 500 evra. I to je u stvari glavni problem. Jel tebi palo na pamet nekako, da kažem, kad si vidio već da je to otišlo u tom smeru, da ti od toga nemaš ništa, pa da se nekako malo koristiš? A nisam, zato što prva stvar, te ljude, nema ih ni toliko tih ljudi plaćaju za ta gostovanja. Da ne bude da je sad bilo previše. Jasno. Bude ih jednomesečno, to manje više produkcija zna, uzme pare od njih. Ali pravo ti kažem, i nisam, zato što nisam imao ni prilike. Manje više sam vodio, znaju i sami koje goste, tako da nisam imao prilike uopšte to da radim. A i ti ljudi koji su hteli da plate, najčešće su se javljali na mail, a meni je i neprijatno, tražim ljudima pare, tako da eto. Kako je izgledao, da kažem, taj proces kada ti dođeš u studio i sad treba da snimiš emisiju, snimanje se završi, emisija se objavi na kanalu, znači tu pored vas voditelja je bilo dosta ljudi koji su strane, to rekli ste da imate samo čoveka za komentare, pa samo čoveka koji snima, pa znam da sigurno postoji neko ko radi one klipove na onom drugom kanalu, yes, koji se bavi samo klipovima. Kako izgleda taj put od emisije koja se napravi, kreira, do trenutka kada ona ne izađe? Koliko ruku to prođe? Ja pravo ti kažem, ne znam, jer taj deo mi nikad nije dopušten da imam veze sa time, niko me nikad nije pitao, zato isto su problem naslovi, koji često su umjeli da budu idiotski. Bili su mimovi na internetu, 4-5 emisija, kao da smo meteorološka emisija, Balkan Info najavljuje vruću jesen. Dolazi vruća jesen, bit će haos. I nikad mi nisu poslušali što se tiče naslova, uvijek su stavljali kretenske naslove, mnogi gosti su se ljutili. Jako isto to je problem, gost dođe ispričati normalnu priču, oni mu stave neki idiotski naslov, dolaze reptili, bit će vruća jesen, treći svjetski rat. Gost me zove, kakav je ovo naslov, ja uopšte ovo nisam pričao, promenite. Ja zovem produkciju, produkciju nema namere da to promeni. Onda gost mene krivi, mislija sam mu ja idiot koji ga na moj obraz ugostio u emisiju, a onda mu stavlja u kretinski naslov, a u stvari ja nemam veze s tim, jer sve naslove je ta osoba određena. Zbog kojih, sa kojim ljudima si, da kažem, možda zaratio ili nisi u dobrim odnosima direktno zbog Balkan Infoa i njihovog gostovanja tvojih emisija? Evo, to moram da kažem, kako se zove, vrlo, vrlo bitno, Miroljub Petrović je imao pravo što nije gostovao za Balkan Infu.
Produkcija Balkan Info se žestoko ogrešila Miroljuba Petrovića i indirektno, trpeći to i nemavši nikakvu primetbu na to, u smislu sam ostao u produkciji posle toga, ja sam isto direktno odgovoran na to što se produkcija ogrešila Miroljubu Petroviću. Zašto je Miroljub Petrović napustio Balkan Info? Prva stvar, sekli su mu emisije. Nevezano za to što je to bila neki sadržaj koje je produkcija smatrala sporno, u smislu da je to neki komercijalni sadržaj i to, Miroljub je taj koji je u principu i između ostalog i napravio Balkan Info. Ali čekaj, šta su mu sekli? On sigurno nije pljuo vlast. Šta je tako što mu je isečeno? On je teo od prijatelja neku majicu da izreklamira, ima nekog prijatelja koji ima neki sajt i da pokaže tu majicu programu. Pritom Miroljub je nas mnogo zadužio sa 555333, sa onim forama, Skenderbeg, Dinosaurus. To je sve bilo viralno i on je podigo između ostalog produkciju na konto toga. Znači, prema njemu moraš da imaš određeno razumevanje. To je čovjek koji ti je puno učinio. I uvek je bio jako kulturan, fin. Recimo, posle svakog snimanja sa Miroljubom, Miroljub je mene odveo po pravilu u restoran da o svom trošku časti večeru, da sedimo, da jedemo, da popijemo. Uvek bi seo od svojih para sipao za gorivo sa juga Srbije, gde živi, dolazio do Beograda samo zbog nas, vrati se nazad, ti da sedneš u auto sa juga Srbije, pa da dođeš do Beograda, se vratiš nazad, to ti je, ne znam, samo u gorivu. 80-100 evra sigurno. Pa da, to je trošak samo, kako se zove, u gorivu, u svemu. I ti tog čoveka moraš da ispoštuješ, jer on je dolazio redovno na svake 3 nedelje i sve. Međutim, šta je problem? Njemu su pod jedan isekli emisiju. On je pričao sasvim korektno, normalnu stvar. Reklamirao je neko Dušanovo carstvo, majice koje idu u skladu sa tom njegovom pričom. Znaš, što je normalno, što čovjek ne bi napravio svoju majicu, mislim, u njemu su to isekli. Da li problem bio tu što je Balkan Info tad pokrenuo one svoje majice, pa kao je sad nam je Miroljub konkurencija, jeste, ne znam, ali neko njegovu, moraš imaš ali pijetet, moraš imaš razumevanje prema Miroljubu, on je taj koji ti napravi ono, znaš, mislim. I sad šta je stvar, onda, bilo je jedno gostovanje koje nikad nije bilo objavljeno. Miroljub je našo sponzora, koji je mene i Miroljuba vodio po Srbiji da obiđemo nacionalne parke, da obiđemo razne te prirodna čuda Srbije. To je bila super emisija gde Miroljub priča o geologiji, o nastanku tih nekih stena, ne znam, ovoga, onoga, Đavolja Varoš, pa je objasnio za ime kako to uopšte nije u redu, što su tako nazvali Đavolja Varoš, pa vodopadi Sopotnice, pa te neke lepe lokacije. Jedna stvarno edukativna emisija gde bi omladina mogla da nauči o prirodnim bogatstvima u Srbiji. Osoba koja je vodila produkciju nije bila zadovoljna time, rekla je ovo je smeće, ovo ne valja ništa što ste snimili i nije hteo da objavi. Pritom to je glupo, jer Miroljub je obezbedio sponzora na svoj obraz. Če on je rekao sponzoru, aj daj pare za gorivo, za smeštaj, za sve, da mi to snimimo. Ja i on smo 3 dana proveli po Srbiji to snimajući, on posle ne objavi. Čak i da nešto možda nije valjalo, mada ja ne znam šta nije valjalo, to je bila super reportaža. Dosnimi se nešto u studiju, baci se, stavi se snima gde ja on nešto komentarišem, doda se neka naracija. Uvek možeš ti da malo to popraviš, nije problem. Ova osoba nije htjela ni da razmišlja, nego jednostavno nije izemitovala to. Onda isto je bilo, Miroljub imao neke svoje prijatelje koji su vrlo zanimljivi, koje on preporučio, koje bi realno trebalo ugostiti, to produkcija nije htjela ni da čuje. I bilo je nekih 5-6 stvari gde su se ozbiljno zamerile Miroljubu. I Miroljub kad je prestao da gostuje u Balkan Info, on imao pravo. I ja smatram da se ja lično ogrešio Miroljub jer ja nisam video šta rade tom čoveku, koliko veliko nepoštovanje oni u stvari iskazuju preko toga prema njemu. I tako da eto, čisto da kažem da je Miroljub bio u pravu u tom sporu. A zar to nije, da kažem, greota možda malo i prema sadu, ako si pravi kreator sadržaja i da kažem neko se sam iscima uluši svoj novac, svoje vreme, odvede tvog voditelja, znači za svoje pare po celoj Srbiji da snima te neke, da kažem, lepote Srbije. A da ne pominjemo, da ne pominjemo drugu stranu priče, te sve emisije koje Miroljub snimio, su donela enormni profit. E sada, okej. I Miroljub je vrlo razuman čovjek, razume on da mi treba i vlasnik da zaradi, i voditelji da zarade i svi. Ali, makar deo tog novca da je izdvojen, ne Miroljubu, pošto ja znam da Miroljub ne bi ni uzeo pare, ali recimo Miroljub da odredi, da se ištampaju neke knjige, neki, ne znam, Biblija, teologija, nešto, da se organizuje neka tribina, neko guslarsko veče, ili da se isfinansira neki put, da se snimi još neka reportaža o, ne znam, ovim, kako se zove, biblijskim mestima, o tako tim stvarima, o svemu tome, znaš.
nije ni u tom smislu ispoštovao, on je sam davao za gorivo da dođe do Beograda, makar da od tih para, da je rečeno Miroljube, zarađeno je toliko i toliko, nama trebaju te pare, ali evo, ne znam, 30% od toga, ajmo nešto da uradimo za ovu tvoju stvar koju veruješ, ajmo neko guslarsko veće, nešto da ištampamo, neku knjigu, nešto, neku reportažu da snimimo, ono, da odemo, da odradimo, nego je sve bilo ono kao da je Miroljub krava muzara, ono. Samo će koristi njega dok da se... možeš. Šta? Koristi dok možeš. Koristi dok možeš, muzi tog čoveka, pravi preglede na tom čoveku, a njegova cela priča, ideologija, to što se on zalaže, to nas ne zanima. A za, šta sam htio te pitati, da to nije možda, pored tog ljudskog, da kažem, greha, gde toliko te zaduži jedan čovek i toliko uradi za tebe, ti mu tako vratiš sa druge strane, i da kažem, kreativni zločin, jer vi ste tad imali tri kanala, i šta bi vas za Boga koštalo da ste tu reportažu objavili, makar na onaj dokumentarni emisije Balkan ili onaj sa klipovime, gde imate 500 puta veće gluposti, a ne tako neka emisija. Da jeste, ali osoba koja to razmišljala, morat ću dan 10 evra montažeru da to izmonta. Šta da pucam 10 evra za ovo, ne zanima me, baci u smeće, to ti je to. Ima još raznih, recimo imao se situaciju kad sam bio u Berlinu, kada osoba ta nije htela da objavi moje intervjue iz Berlina, čovjek me vodio tamo 7 dana, pokazivao, jedan jako fin lik iz dijaspore, i ja posle mene bilo sramota da se javim čoveku, da mu napišem, čoveče, produkcija je napravila problem, super je bio program, nego jednostavno sam se stideo, sad da ga sretnem na ulici, bukvalno stidim se da se javim čoveku, ono, a zašto, jer mu nisam, on je pomogao da se snimi ta reportaža, na svoje ime iscimao jednog vrlo eminentnog novinara iz Nemačke, koji je urednik jednog jako bitnog časopisa u Nemačkoj, koji je prosrpski nastrojen, da snimimo ono, geopolitici o tome emisiju, čovek je usred svog vrlo zauzetog sadržaja izdvojio sat i nešto za mene, ja sam to snimio, nikad produkcija nije objavila. Onda imao sam slučaj, iz Tirane došao jedan politički analitičar, jako fin čovek, koji je dosta onako za dijalog sa Srbima u Beograd, snimili smo emisiju sa Johnom Bostićem, 3 sata emisija na engleskom, odlična, fenomenalna, ja sam ga godinu i po dana jurio, ajde da objavimo, čovjek mi Tirane piše što mi ne objavljujete emisiju, ovaj neće da objavi. Onda bio sam sad u Jordanu kod jednog mog prijatelja, isto smo snimili jednu savršenu reportažu, Bliski istok, situacija na Bliskom istoku, sve. Ja se cimao, pravio pokrivalice po centru Jordana, snimao arheološka mesta, intervjuisao u stanu tog čoveka da objasni kako funkcioniše geopolitika Bliskog istoka. Ja to dao Balkan Info procenio, ma jo, koji ćemo da objavljamo, završi u bunkeru. Znaš, koliko je fenomenalnih emisija, reportaža. Onda sam na kraju prestao da se cimam, jer sam ja na početku imao ideju da se cimam po inostranstvu, da snimam reportaže, da intervjuišem razne ljude, da pravim i materijal na engleskom, a onda jednostavno ta osoba samo ti to ne objavi. I to te laže, bit će, objavit će se to, tako da je to jedna od stvari, ja prema tim ljudima, tom čoveku u Jordanu, taj čovjek iz Tirane, taj čovjek iz Berlina, ja jednostavno dugujem njima zahvalno što su meni to omogućili da ja to snimim, i onda jednostavno to se jednostavno ne emituje, završi u nekoj kanti za otpatke, zašto je to produkcija rekla, valjda nam je da emitujemo koje kakve kriminalce i starlete ispatljivije, sadržaj koji je kvalitetan nikog ne zanima, i to je u stvari glavni problem. Jesu sačuvane negde te emisije, jel to postoji u nekoj arhivi, jel se sve emisije... Pa ima on, ja nemam ništa od toga, ja sam, kad sam slao sve to brisao, računajući šta će mi, on će to objaviti, on ima sve arhive. I uz to, najbitnija stvar, meni su obrisani svi intervjui koji sam snimao na Balkanu. Oko 1000 intervjua je obrisano, uključujući intervjue s ljudima koji su pokojni. Moja reportaža iz Perua, za koju sam ja našao sponzora da odem u Peru, obrisana. Miroljub našao sponzora da odem u Izrael da snimimo reportažu, fenomenalna reportaža, Miroljub objašnjava biblijsku istoriju Izraela, isto obrisana, nema i više na YouTube-u. Gomila, ne znam, vodio me određen guslar, neki guslarski sabor u Crnoj Gori, obrisali sve. Išao sam Miroljubom da snimam po iznad Podgorice pleme Kući, isto sve obrisano. Znači, to su emisije koje sad ja teško i da hoću, mogu da ponovim, sve su otišle. Onda ima tu fenomenalni gosti, Radovan Damjanović, Jugoslav Petrušić, sve su obrisali njih. Zašto i želje da me to izbrišu sa interneta?
da se dotaknemo još Miroljuba, da li jedan od razloga zbog kojih je, da kažem, odbio da gostuje kod vas i to što ga je jedan od voditelja u Balkan Info, gostova nekoj televiziji, direktno vređao i smevao njegova ubeđenja? I ja mislim da je negde posle tog perioda i, da kažem, možda čovjeku i prekipelo i ono rekao je sad je dosta, ne želim više da imam ništa sa vama. Moguće ja da je to priču? Tako, ali ne znam za tu priču. Ne znam, ja nikad nisam ismevao goste, šta je moja suština? Ako sam ja voditelj i ako gosti dolazi u emisiju, ako se iscimaju da sednu tu da pričaju sa mnom, ja ako imam neki problem s tim gostom, ja ću u emisiji njemu postaviti kontra pitanje i reći, brate, ja mislim da to nije tako i tako zbog toga i toga. Ali ja sad iza leđa da pljujem po emisijama goste, da kažem onaj što je bio idiot, to stvarno nije lepo, nije ni kulturno, ja sam tu uvek gledao da radim. Čak i kad su me pitali po raznim emisijama, ne znam šta misliš o ovom gostu, onom gostu, ja mislio da je gost genijalan ili mislio da je kreten, ja to neću reći. Ja ću reći sve najbolje o gostu, jer nije u redu da pljuješ ljude koji su ti ispoštovali, koji su došli u tvoj medij. Ako si imao problem sa njima, što nisi imao problem kad su bili gosti i rekao im da se nešto ne slaže s njim, šta da ih pljuješ po medijima. Jesi imao prilike da kontaktiraš sa gospodinom Miroljubom, jesi se pomirili, šta on kaže na to što su sve emisije obrisane? Mislim, to je stvarno, da kažem, greota da su te njegove prve emisije gostovanja na Balkan Info kanalu i sve te reportaže koje ste napravili zauvek uklonjene sa interneta da nemaju više gde da se pogledaju. Ja sam posle brisanja emisije kontaktirao Miroljuba i ja sam se iznenadio. Ja sam očekivao da je čovjek ljut na mene, da će mi sinovati poruku, da će mi odgovoriti nešto, onako, e, tako ti treba, znaš, ovo, ono, on je meni odgovorio najdivniju moguću poruku. Onako hrišćanski, puno opraštanja, nema veze, sve je u redu, si, nema veze, ne treba ni da mi se izvinjavaš, Bog sve vidi, eto, Bog da ljudima da rade lepe stvari, onako, sa biblijskim rečima, utehe, hrišćanski, pun ljubavi mi odgovorio, ja vidim ovaj čovjek uopšte nije ljut na mene, kao jako ja znam da sam ja stao iza toga što je njemu načinjeno zlo. Uh-huh. I ja sam se tu iznenadio i tu sam vidio da Miroljub stvarno trudi se da živi po tim nekim principima biblijskim koje propoveda. Čak mi je rekao kao sve je ovo u redu, sve to Bog vidi, ali nemoj sad ti da ideš u nikakve obračune sa Balkan Infom, Bog je tu da se obračun, da kažeš gde je kome mesto, gradi svoju priču, svoju stvar, a svako me nek bude po svome obrazu. Ko će kako da radi, tako će biti. Vrlo onako pošteno hrišćanski mi odgovorio, bez trunke mržnje, osvetoljubivosti, zajedljivosti, da prosto čoveku ne možeš da kažeš da ne veruješ koliko je on stvari jedna divna osoba. Tako da me tu stvarno oduševio, Miroju bih hvala mu na toplim i divnim rečima. Eto, jako lepo, drago mi je da, mislim, stvarno je greota, pogotovo te prve emisije sa Miroljubom, su što kaže, antologijske. Jeste, on je tu čovjek, on je kao prvo te fore da smisliš i to nije ni lako, toliko je. Umor je dosta teška stvar, ti tebi sada daju da treba da imaš nastup za dve nedelje, da treba nešto smiješno, kažeš, smišljaš dve nedelje, ne smišljaš ništa. To je trebalo osmisliti, to je trebalo tu naraciju odraditi sve, to jeste intelektualna svojina njegova, sve, tako da... Stvarno mu hvala što ima razumevanje i što nije ljut na mene i zahvalan sam mu. Meni se čini da je nekako ceo taj njegov životni rad sumiran u tih nekih prvih dve, tri emisije, da je on to sve onako sažeo i sumirao i onako objasnio za običnog prostog čoveka da razume i nekako su jako pitke i kad se gleda nekako imaš osjećaj kao da traju 10 minuta, toliko ti brzo prođe i eto to stvarno da neko svesno, namerno i bez ikakve trunke kajanja i ne znam nekog žaljenja da obriše zauvek sa interneta i uskrati ljude generacije da to pogledaju, pa makar se neko i ne slagao sa tim, misli da je to stvarno jedan veliki zločin. Jeste, Miroljub ima talenat da jednostavne, komplikovane stvari ispriča jednostavnim i duhovitim jezikom. Ja se njega sećam, ja sam gledao njegova predavanja još davno, davno, pre 20-30 godina, imao je na nekim televizijama, mislim da je Novosadska televizija, razne televizije, gde je on pričao o geologiji, o dinosaurusima, o Bibliji. To je fenomenalan materijal. Ja još od tad pratim Miroljuba i u principu nikad nikakav problem nisam imao sa njim. On je jedan čovjek koji, od koga svašta može da se nauči. Još, da kažem, jedan svedok posrnuća Balkan Infa, mislim kao medija i kao, da kažem,
nekog kanala u kojima smo se svi, ono što se kaže, kunuli, osvrtali, rado gledali, i meni je Balkan Info donekli bio možda inspiracija za ovu moju emisiju. Međutim, danas na njihovom kanalu ne možda vidiš ništa što je stvarno aktuelno i bitno. Nema nikakvih emisija, recimo, o zagađenju vazduha, ne postoji nikakva priča o litiju, o Rio Tintu. Više Galeb, koji je onako zabavljački neki podcaster, priča na tome nego Balkan Info. Međutim, sećam se početaka vaših i dosta često se mogli vidjeti neki opozicioni mediji, reklame nekih gradova i mesta koje su tad bile pod vlasti opozicije, dok danas vrlo jasno i nedvosmisleno se vidi čiji je taj medij, u što se pretvorio, i tamo ti više ne možeš da pronađeš neku normalnu emisiju da pogledaš. Je, to je jednostavno tako, i meni je krivo u principu, i nisam ja tek tako došao do ove tačke da ovako krenem protiv Balkan Info. Uložio sam puno energije i onda sam se godinama nadao da će to ipak popraviti, da ćemo mi to malo ispraviti, da je ovo faza neka. Onda sam na kraju skapirao, nema popravke, ovo je jednostavno otišlo pragu i ovo mora iz nule da se ono ruši sve i pravi novo. To je to. Kako vidiš i to što su recimo Nova S i N1, privatni mediji Republike Srbije, bile u mraku 24 sata, da kažem, iskažu neki protest i vid bunta protiv radiodifuzne agencije koja im ne dodeljuje nacionalnu frekvenciju već ne znam koliko godina, već dugo, dugo vremena ispunjavaju sve uslove. Pa su oni, ne znam da li si poznat situacijom, isključili svoj program na 24 sata, stavili su mrak i neku poruku, gde su se, da kažem, ljudi koji su pri vlasti, da kažem, taj politički milje, ljudi koji odlučuju sve, bukvalno sa tim ismevali i sprdali, kao šta sad oni hoće za Boga, kao nikad nije bila veća sloboda govora i može svako da priča šta hoće. Pa podržavam definitivno to što su uradili, nevezano što se ja privatno sa tim medijima ne slažem što tiče političkih stavova. Pluralizam u medijima i sloboda govora moraju da budu jedni od osnovnih vrednosti društva i samim time mora se dopustiti medijima da rade. Način na koji se dodeljuju nacionalne frekvencije po političkim zaslugama je itekako upitan. Samim time mislim da radiodifuzna agencija ne radi svoj posao i da bi trebalo ceo sistem kontrole medija i same regulacije vezano za medije ponovno osmisliti i bolje sprovesti zakone, jer ovo sada ne funkcioniše. Ti si sam pozvao ostale voditelje Balkan Infoa na bojkot, pozvao si ih da svi pokrenu neke svoje emisije, svoje podcaste, da se pobune protiv zlog režima i tiranije, pa kaži mi da li si dobio neki odgovor, da li se neko od njih javio, sa kim si tamo uopšte u dobrim odnosima, ko te je podržao, ko je protiv tebe, jer koliko sam shvatio do sad malte ne su se svi za koje, ajde ja znam, nekako izrazili. Pavković je imao neki dosta veliki status na Facebooku, pa je čak išao do te mere da odgovara ljudima u komentare. Onaj novi dečko do SIEH, zaboravio sam kako se zove, izvinjavam mu se, on je napravio neki parodiju neku, kao da mu prete pa da ne smije da se izjasni. Blaković, isto video sam da je gostovao, nisam stigao da pogledam, emisiju malo duže traje. Pa da li te neko njih kontaktirao, da li te podržavaju ili misle da je to neka, da kažem, tvoja privatna borba da izvučeš neke pare sada posle 7 godina? Po principu nemam toliko kontakt sa njima, ne nešto preterani. Ali ja smatram da kao kolege u principu sa kojima sam radio, oni bi isto trebali da se zapitaju zašto su deo toga, da li to što rade je moralno ispravno, da li to odgovara njihovim standardima, jer ti svi ljudi posle Balkan Info i posle tog posla, pošto ne vjerujem da će se iko tu zadržati više od godinu, dve, jer jednostavno priroda posla je takva da nema profita, nema ničega. I menjaju i ko na traci. Ko na traci. Moraju da rade neki drugi posao, prepoznavaće ih ljudi u komšilu koji to, da li žele da budu zapamćeni kao neko ko je bio deo tog cirkusa ili kao neko ko se ipak pobunio, ko je pravio nešto svoje. I ja sam duboko uveren da možda se sad u ovom trenutku neki od njih ne slažu, neki se slažu, ali ja mislim da će manje više svi vremenom doći od njih na moju poziciju da prave nešto svoje i da shvate da ovo trenutno što se radi u Balkan Infu nije primereno njihovim kvalitetima. Znači, niko te nije kontaktirao, niko te nije podržao, da te nazove, kaže, bravo Tešo što si stupio, bravo što si to rekao, sve si u pravu, ja te podržavam. Jesu. Kolege, sve sa ostalih YouTube kanala, s medija, novinari, gosti, dobar deo gostiju me podržao, podržali me, kako se zove, neke javne ličnosti, dobio sam i od običnih građana, to jest od fanova, mislim, ne glupa mi reći običnih građana, ali ljudi koji su gledalci,
stotine i stotine poruka podrške. Tako da generalno dobio sam podršku za to što sam uradio. Ti si takođe vrlo nedvosmisleno i javno pozvao čak i publiku da bojkotuje emisije Balkan Infoa, da jednostavno ne gledaju to više, pa šta si mislio da ćeš time postići? Mislim, vidim da, da su ljudi iskreno u komentarima onako podeljeni, neki te vrlo otvoreno pljuju i kao šta je sad ovaj došao, tolke godine čekao, nikad ništa nije komentarisao, a ovi drugi bravo, Tešo, istina je, tako je, jer mislim i sami vide šta se dešava na tom kanalu. Pa suštine dopustite da vam plasiraju informacije koje oni žele da vas plasiraju. Problem je što vi, gledajući Balkan Info, ne dobijate pravu informaciju jer ti intervjui su sečeni. I jako puno gostiju, Mile Alečkovića, Branka Dragaša, Džona Bosnića, doktora Dragana Petrovića, su sečeni i njima su sve izjave sečene. I samim time vi niste videli pravu emisiju, nego emisiju gde su neke stvari izvučene iz konteksta. Čak i najpopularnijim nekim gostima nije dopušteno da kaže ono što misle. Tako da nemojte da dopustite da mediji vam plasiraju cenzurisani sadržaj. To je osnovna poruka. A šta misliš, da li mogu ljudi uopšte nešto tu da promene, da se pobune za te voditelje, da jednostavno svojim glasom nateraju uredništvo ili tog čoveka jednog jedinog koji je vlasnik da radi neke stvari drugačije, da se malo stvari vrate u neki normalan kolosek, ili misliš da ono, sila Boga ne moli da od tog nema ništa? A treba ti ljudi naprave svoj podcast i da budu odgovorni za sebe i svoju uređivačku politiku, to je to. Da ti možeš svojim potpisom da staneš iza toga što radiš. To ti je osnovni uslov te neke odgovornosti i koje mora da postoji u medijima. E sad vidim da se ljudi onako malo i šale, pa je procurila neka teorija zavere da su reptili preuzeli Balkan Info. Šta se tu stvarno dešava? Šta je pozadina? Da li je ovo sve jedna farsa i hoćete u stvari da zamaskirate da su reptili napokon primetili rad vaše produkcije i da su sve preuzeli? Šta je stvar u generalnu vezi tih reptila? Ja čak i nisam 100% protiv te priče. Čitao sam David Ajka, ima zanimljive priče, meni je konspirologija kao nauka zanimljiva. Ali vi kad stavite te reptile u naslov i još stavite iza sliku guštera pored gosta, vi banalizujete samu temu, banalizujete gosta i svodite sve na nekakav cirkus. I upravo je to Balkan Info radio. Tako da poenta nije u samim reptilima. Čak imaju recimo ovaj podcast inkubator, njihovi fanovi se zovu podcast inkubator reptili, oni se recimo zezaju sa time. Problem je u banalizaciji sadržaja i svođenja ljudi i gledalca na idiote. Da li si video zvaničan odgovor produkcije Balkan Info koja je objavila jedan onako post na Instagramu i objavili su jednu vest na svoj sajt nekih par dana kasnije kada se ti prvi put oglasio? Pa ja ne bi komentarisao ništa od toga, mislim da nije zaslužno se komentariše, ali generalno je to moj savjet lični. Mislim da je bolje bilo da smo išli na neku priču kao Mitrović i Baka Prasa. Distrekovi. Distrekovi. To saopštenje, to su 90. To niko više ne čita, ne ulazi. To je ono novine. Ko će tekst da ti pročita? Nego Distrekovi, Pavković iz nekog Alta i ono kao Tešo, slušaj. I onda me onako isproziva nešto, ono, kao najstrašnije, pokače to na Balkan Info, pa gledaoci to, Pavković odgovorio Teši, pa ja kontru. Mislim da bi to bilo zabavnije od ovih saopštenja. Ove saopštenje, to su devet... To je jednostavno, danas u moderno doba interneta, mislim da je to previše stvar prošlosti, ono, kao da smo u 19. veku, tako da ne bi ja to iskomentarisao. Da, realno, to bi stvarno bilo baš zanimljivo, mogu da zamislim sam da, video, da su napravili pravu dramu neku kvalitetu. Tako da te raskrinkaju, ne znam, Teša Tešanović je spavao ma sa da, crnice. Ma da, Teša Tešanović exposed, ono, znaš, to bude veliko i to. A ovo je previše light, ne sviđa mi se. Ja sam, eto, imao sad dovoljno strpljenja tih nekih 6-7 minuta, pročitao sam tu, da kažem, njihovu zvaničan odgovor, njihovu zvaničnu objavu, i oni ste tu optužili, pored ostalih stvari, mislim, objava je, sad iskreno da kažem, onako, kao neko ko je nevini posmatrač, jer on ne razumijem se baš previše, to niti znam ljude, dosta, lako se zaboravi, malte ne, ono, pročitaš i onda kao, pa ovi nisu rekli ništa. Ali su ti u toj objavi optužili za par, onako priča, direktnih i nedvosmislenih stvari. Prva je pohlepa za novcem. Da li je to istina? Šta je sa tvojim poslom u kriptu? Znamo da kripto pada, propada, da se sve valute gase, kripto sve potresaju, da kažem, drame i ljudi završavaju zatvorima. Da li se ti stvarno sad nalaziš u, da kažem, toj nekoj finansijskoj
nezgodnoj situaciji, da ti sad jedini izlaz to da napadneš Balkan Info i da probaš da ih uceniš, da se od njih okoristiš. Pa ja sam u nezgodnoj finansijskoj situaciji od 2015. od kad radim na Balkan Info i ništa tu nije bilo bolje ni pre ni sada, čak možda privatno, zbog nekih privatnih stvari sam sad manje nego što sam bio pre. Dok sam radio na Balkan Info, snimao po tih 20-30 emisija za ta dva kanala i za Nauka i Misterije, to leba nisam imao da jedem, radio sam za 400-500 evra, ali šta je suština, svo vreme mi je rečeno tu nema para, to tako mora, onda sam saznao da je u stvari para bilo, nego su mene svo vreme lagali i da sam bio iskorišćen, tako da to je suština cele priče i meni je krivo što je to tako, pritom se ja ne bi ni ljutio ni na produkciju, da se nisu toliko iscicijašili. Da je makar malo nekako, to jest naljutio bi se zbog toga što ide ovo za Vučića na moj obraz, ali stiče financija se ne bi ljutio recimo za tužbu, možda bi izašao samo sa pričom Rade za režim, ali ih ne bi tužio, nego problem je što sam tu isečen do kraja i to je to. Takođe jedna od stvari koje su spomenuli jeste da dobiju strajkove od tebe, da si počeo da strajkuje. Ne, evo kako se strajkuje. Ja, da je to tako lako sa strajkovima, svako svakog bi rušio na YouTube. Znači, evo, ja, da, recimo, ti možeš tako od kuće sa strajkovima da rušiš nečiji kanal, svako svakog, evo, ovaj kanal prvo tvoj, ovaj gamerski, ne bi opsao dva dana, nekom se ne bi sviđalo kako igraš igricu, pa bi te strajkovao. Ne ide to tek tako, nego su oni napravili neki problem sa tom platformom, tako što su obrisali 1000 emisija, i onda kada obrišeš 1000 emisija, radiš neke stvari koje nisu baš u skladu sa onim community guidelines i dobiješ određene konsekvence. Što se tiče tih strajkova, ja mislim da su oni prvo objavili to da dobiju neke strajkove, pa su kasnije obrisali emisije. Kakvi su to strajkovi? Čemu se tu radi? Oni su tu izašli, to je, da kažem, mogu njih da krijem jer su dosta netransparentni. Znači, ako ja kažem sad Teša Tešanović me je strajkovao, ja ću objaviti screenshot gde lepo tačno piše da je ta neka emisija dobila strajk od toga i toga, zbog toga i tog razloga, to je na YouTube vrlo transparentno. Yes. Međutim, oni su samo rekli mi dobijamo strajkove i to je to Teša Tešanović. Yes. Nemaš nigde screenshot koji strajk, koji im je dao, iz kog razloga. Nego oni spekulišu o nekakvim fiktivnim strajkovima koje sam ja dao. Ok, nego im pokažu koje strajkove, kada i zbog čega. Drugo isto pitanje koje su ti, da kažem, postavili kroz tu objavu, jeste zašto baš sada? Šta si čekao sve ove godine, zbog čega si ih sad baš toliko napao kad si... Samo izvini što nam si internet prekidao, dakle, zašto si ih baš sada napadao kada, da kažem, nekako i situacija takva da si bukvalo nekako prirodno sad istisnuti iz te priče i manje više zadnjih godinu, dve tamo i maltene ne postojiš? Nisam istisnut, nego sam se ja deaktivirao. Zadnje dve godine nisam bio aktivan. Čak sam imao pozive od produkcije. Rekli su mi što ne snimaš neke goste. Slali su mi neke kontakte. Brat, aj pozovi ovog lika, bit će super emisija. Ali jednostavno nisam, osjećao sam se da bi moralno bilo neispravno da učestvujem u tom zamajavanju javnosti koje je postao Balkan Info i da samim time služim režimu. Tako da sam ja sam se distancirao od toga, a zašto tek sada? Pa jeste, to jeste tačno, trebao sam ovo ranije da uradim, trebalo je još pre da izađem sa time, nisam izašao, ja sam računao da će to nekako rešiti, da to nije toliki problem, da mi možda radimo neko veće dobro time što informišemo narod o geopolitici, čemu, ali to jeste nešto što je trebalo odavno da uradim, ali mislim da bi isto tako još manje im se svidelo da sam ranije uradio, tako da sa njihove strane isto bi im došlo. Kako ja to vidim, da si ti tu, da kažem, donekle apsolutno u pravu, da je tvoj autorski rad tu apsolutno evidentan, da je tvoj učinak i rad potpuno merljiv i vrlo jasno izraziv, evo oni tačno su, kada se ode na istoriju tog kanala, možda se vidi tačno u broj koliko je emisije obrisano, možda da se vidi koliko miliona pregleda, 193 miliona pregleda je nestalo sa tog kanala brisanjem tvojih emisija. Znači ti si tu imao izuzetno veliki i uticaj i rad, i ako to nije regulisano nikakvim papirom, znači ako se ti nisi potpisao, da se automatski odričeš svih autorskih prava, da sva svoja prava zaduženja dobiti eventualne štete i to prepuštaš tom jednom čoveku, da si ti tu običan voditelj ili ništa drugo, onda su oni apsolutno u pravu. Međutim, ako to pravno i legalno nije regulisano od samog starta, ti apsolutno kao neki autor i, da kažem, slobodni umjetnik, imaš svako pravo i potpuno pravo da tražiš svoje naknadu za svoje autorsko delo, za nešto ako u tome više ne učestvuješ. E sad, mene zanima kao
neko ko je, ajde, pretpostavljam, normalan čovjek, ja ne poznajem tog čovjeka, sam koji si to pokrenuo, ali ako je neko normalan i zdravo razmišlja i da kažem ima i malo obraza, zašto se niste dogovorili? Da li si probao prvo da sedneš sa njim za sto, da porazgovarate, da kažeš fino i otvoreno, e, ne želim više to da radim, pokrenuo bi nešto svoje, međutim jednostavno želim ono što mi pripada, da se taj moj rad i trud i tih 7 godina neko nadoknadi. Da li ste pokušali uopšte da imate takav razgovor? Ja sam više puta pokušao da ukažem da je Balkan infoprodukcija krenula u pogrešnom smjeru. Rekao sam, pogledaj koliko je ovo loše, naša uređivačka politika srozala se, onda je meni slao, ne, imamo ovog intelektualca, ovoga, brate, šta je ovo između. Onda sam mu slao komentare, ljudi, vidi, ljudi nas pljuju, napadaju, postali smo predmet sprdnje, svi su ono, vide šta je Balkan Info i čime se Balkan Info bavi. Onda je meni rekao, pusti te ljude, to su neki pacovi iz podruma koji jedu paštetu u podrumu i kuckaju po ceo dan ružne komentare, što je na neki način nepoštovanje prema publici od kojih ipak YouTube kanal živi. I više puta sam probao da utičem i onda sam vidio da ne vredi, da jednostavno neće ja slušao, da on ima svoju zacrtanu viziju kako taj kanal i produkcija treba da funkcioniše i da tu jednostavno nema mesta za nikakvu popravku. I on mene jednostavno u tom trenutku nije shvatio ozbiljno. Te moje zamerke koje ja imam su vrlo ozbiljne i da je ozbiljno nameravam da se ogradim od toga, nego je misio ono, teša, debil, pusti. Mm-hmm. Šta, nek se žali kome oče i to je to. Znači, ti nikad nisi imao razgovor sa tim vlasnikom gde jasno želiš da kažem ili učešće u tome, da kažem pravno, ili neku materijalnu nadoknadu za sav tvoj rad koji si uradio? Ne, nevezano za to, jesam tražio da se van sudski nagodimo, ali sam ga u tom razgovoru uputio na mog advokata. Da li je to bilo pre prve emisije gde si se javno obratio ili nakon toga? Ne, bilo je pre, bilo je davno pre i jesam, pričali smo o tome, između ostalog zato što pored ovog što su imali lošu uređivačku politiku, oni su povredili moja autorska prava. Ja jesam u okviru toga predložio vansudsku nagodbu, oni to nisu hteli da prihvate i to je isto jedna od stvari gde sam ja odlučio da moramo da idemo u sudski proces. Ali to je standardna stvar u pravu, vi prvo nekom ponudite vansudsku nagodbu, ako ta osoba neće, onda idete u pravni proces, pa nek sud odredi koje je tu pravo. Jasno. Da li poznaješ zakone, da li znaš šta tu po tebi po pravilu pripada, kakve šanse uopšte imaš na sudu, jer mislim tvoj rad je evo u ovoj situaciji izuzetno merljiv, znači tačno se zna koliko si pregleda doneo, koliko si emisija snimio, koliko si godina radio, a ako stvarno nemate nikakve dokumente, nikakve papire, niste bili prijavljeni, plata vam nije išla preko računa, novac ste dobijali, što se kaže u crnoj kesi, da niko ne vidi, da li ti tu možeš na kraju, da kažem, sudskim putem da budeš i vlasnik cele te priče? Kako je zakon u tom smeru, da kažem, postavljen? A to je dosta pravno nedefinisana oblast, jer je u pitanju elektronski mediji i sve to. Pričao sam sa pravnim stručnjacima, advokatima i oni su meni objasnili da imam dobru šansu da dobijem taj spor. Kako će se to na kraju izregulisati, da li će te emisije pripasti meni, da li ću moći da povučem da sam vlasnik brenda Balkan Info ili samog kanala. To je isto predmet rasprave, predmet suda i sve, ali vrlo intenzivno se konsultujem sa advokatom upravo oko tih stvari. U samo pravo se ne razumem jer ja nisam pravnik, tako da ne poznajem u dovoljnoj meri, ali dovoljno znam da sam oštećen i da treba da podnesem tužbu. I šta misliš, kolike šanse, da kažem, realno imaš da nešto izvučeš toga, da dobiješ? O, ja mislim 90% šanse da ću ja to da dobijem. Mm-hmm. Između ostalog, zato mislim da su oni toliko uplašili te moje tužbe mm-hmm. i da je oko toga se između ostalog frka. A šta imaš od dokaza, da kažem, koji su ti glavni argumenti na tom sudu, pored, mislim, tih vrlo merljivih? Pa imaš svedoke, platne liste, da se utvrdi ko je plaćao taj kanal, preko koje agencije je išlo, ko je vlasnik emisija, gosti kao svedoci, ima milion tu stvari koje mogu da se potegnu. Da li mogu ljudi koji stoje iza toga sada da zaglave i neku robiju, ako su stvarno isplaćivali ljudima pa, plate? Ne znam, to ne razumem se toliko pravo i ne znam, to stvarno ne mogu. Mislim, ti si sad napravio, da kažem, tom čoveku jedan izuzetno veliki problem. Ali on je meni napravio problem, ja sam gladovao 7 godina, nisam imao ni dinara, radio sam za 30 evra po emisiji dok je on zarađivao velike pare i na moj obraz botovo za režim. Tako da, ja sam taj koji je oštećen.
Hoću da kažem da po tvojim emisijama kojima si gostovao, možeš se zaključiti da je to jedna, kažem, vrlo uticajna i ozbiljna osoba, da nije to sad neki bilo ko tvoj drugar, ne znam, iz djetinjstva, komšija iz ulice, pa ste zajedno napravili kanal, pa te on izvrnuo, nego se radi o nekom koje, da kažem, ozbiljno ime i neko koji ima neku karijeru i ljude koji stoje iza njega. Pa da li se možda plašiš za svoju bezbednost, da li si dobio neke pretnje, da li se na tom, da li je na tom polju pokušao možda da iznudi od tebe neko odustajanje i ćutnju? Da, jesam u jednom trenutku dobio pretnje da ne smijem da izađem u javnost, da ako po, citiram, ako budem tužio da ta osoba koja mi pretila je rekla da ja imam metode kako da nateram ljude da povuku tužbu, misleći verovatno na nasilje, i naravno ne bojim se, ali ako mi se išta desi, znam ko je lično odgovoran za to. Da li se, kažem, možda malo i plašiš, pošto opet u kakvoj zemlji živimo i šta sve ljudima ovde dešava, malo nekog pojede mrak i više nikad se ne otkrije ni šta mu je bilo, ni koga je smakio i tome, da kažem, ne smije da se priča. Naravno, s obzirom da je ovde ogroman iznos u pitanju, baš ogromne pare, vrlo ide u pitanju i još i odbrana režima, vrlo je moguće da me neko napadne i to, ali mislim da neće u principu. Zašto? Jer ako pogledamo sve ove afere i slično, u principu se ne diraju javne ličnosti jer je to previše pažnje, tako da ja mislim da mi se neće ništa desiti. Jesi imao nekih problema, da kažem, na ulici sada od kada je krenulo, da te ljudi možda drugačije gledaju, da te zagledaju, da se nekako priča tebi, da se možda platišiš i možda to glasa javnosti ili da neko ko je možda bliži tim ljudima da ti nešto ne učini ili da objavi neke stvari možda iz tvoje prošlosti koje možda ne bi želeo da se objave ili tako nešto? Pa ne, nisam imao taj problem uopšte. Ljudi mi prilaze na ulici, bravo, Tešo, ako si napustio, ono ne valja više, već 3 godine ne gledam. Manje više sam samo dobio poruke podrške. A i da objave nemaju ništa za mene, manje više ja sam ličnost koja je prisutna na internetu kao i svi. I sve što bi moglo da bude nešto kao inkriminišuće su stvari koje sam ja lično izbacio. Šta će da objave moje slike kako sam se skidao na svirkama sa... kao klinac, kad sam ja u ovoj emisiji pričao o tome, pričao svugde okolo, ja sam ih lično okačio na internet, bio mlad, zezao se. Tako da ne vidim, nema ni jedna stvar, sad nešto posebno što bi objavili. Ali se plasiš možda da će pokušati da kažem da te kompromituju na sudu, da si ti sad neuračunljiva osoba, da ovo, da ono, da pokušavaju da ne zavade neke stvari. Dobro, da to trebaju dokazi. To što si rekao je sve legitimno. Postoje zato veštaci, postoje advokati, svedoci, argumenti, kontraargumenti, zato i služe suđenja. Da li misliš da će pokušati, da kažem, možda uticajem i medija da pokušaju neko da stave ljagu na tvoje ime, da te ono totalno marginalizuju, jer ako su stvarno toliki novac u pitanju, to da. Uopšte ne košta puno kod nas u Srbiji da od čoveka naprave satanu. Da, vrlo moguće će biti neki plaćeni tekstovi po dnevnim listovima, da će biti neki gosti u emisijama koji meni napadaju na mainstream medijima, da će se iskoordinirati, nemam pojma. To jeste moguće, naročito ako moje dalje delovanje u mom novom podcastu bude nešto što će ići nekako kao trn u oku aktualne vlasti, tako da je moguće da će ići u to. Da li je ova tema i ova sad zbrka cela možda samo paravan, jer vrlo često imamo tako da se dešava nešto ozbiljno, uvijek se pojavi neka stvar koja okupira javnost i svi o tome pričaju, recimo javnost na internetu o ovome priča već neki 7 dana. Da li je možda posredi neka prodaja Kosova, prodaja EPS-a, da li je u stvari samo paravan da ste vi dobili pare da glumite sad ovaj bif između vas, da bi se nešto uradilo sa strane? Pa ne verujem, zato što nikada u tim paravanima se ne pominje aktualni režim i predsjednik Vučić, nikada. Znači uvek paravan se sastoji iz nečega 50-og. A ovde je reč o tome da su oni direktno cenzurisali emisije gde se ovaj pominje, da bi izbacivali delove gde za te stvari koje pominješ poput Kosova, ljudi ga kritikuju. Tako da ovo je baš direktno o tome, tako da je ostalo ne. E sad, ja sam pred ovu emisiju, bukvalno sinoć kasno, bio u kontaktu sa hakerom NND-om, ne znam, jesi gledao moje emisije sa njim. Jesam, vrhunske emisije. Hvala. Pričao sam sa njim i hteo sam jasno da ga pozovem u emisiju, pošto i on nije gostovao kod mene, ima jedno 7 meseci, svašta se izdešavalo. I sasvim slučajno, znači iz neke nevezane priče, on mi je pomenuo baš da istražuje trenutno ovu situaciju koja se dešava između tebe i Balkan Infoa. I ja sam baš pitao ga, rekao, ili imaš nekih pitanja za Tešu, on mi je sledeći gost. I onako, poslao mi je jedan dosta interesantan tekst.
gde navodno ta hakerska zajednica te prati, imaju neke tvoje snimke, neke razgovore, pa evo ja ću ti bukvalno direktno preneti ova njegova pitanja, da ne bude sad da ja pravim neki senzacionalizam, nešto da ja izmišljam, da pokušam da smislim neku priču, znači okačit ću ovde na emisiju baš direktno razgovor šta je NND napisao, poslaću i tebi ako želiš posle da vidiš. Znači ja ću ti pročitati pitanja koje NND ima za tebe, dakle kaže pitanja za Tešu. Kako komentarišeš nagli uticaj najvećeg bivšeg skamera na Balkanu na vaš mindset? Ko je taj lik najveći skamer na Balkanu? Pa ja sad, ko je kralj skamovanja tu? Ako mogu nas da se vratim na situaciju koja je bila na YouTube-u, ti su pored prethodno vreme družio sa Nixom, a on je važi za to kao velikog skamera jer je uspeo da prevari ljude za, ne znam, svoju operaciju. Jeste, evo, čisto da kažem. Za onaj Magic Unbox i slično. Čisto da kažem. Da li je to Nixa? Ovako, ako pita za Nixu, Nixa je privatno. Nevezano sad za to javno, ja tu ne znam ni da li je to tačno ili nije, ne bi ništa ni da ga branim, ni da ga napadam, ali privatno je on jedan super lik. Prijatelj je, drugar je, jednom kad sam išao u inostranstvo u Dubaju, on je sam došao na aerodrom da me pokupi, da ne bi platio taksi, da me preveze i to. To si pričao ovakve... posli put u emisiji, da, sećam se te priče. Ali mislim da, da je njegovo pitanje ovde, da li te Nixa direktno nagovorio ne, da ti sad ne, pokreneš ne, tu hajku? Ne, ili... Nixa je u nekim svojim pričama, ne bavi se ni Balkan Info, ni ovim svime, ovo je totalno van sfere njegovog interesovanja, nismo čak nešto ni pričali o ovome, jer se on bavi nekim skroz drugim stvarima, Nixa je privatno sasvim korektan lik, ono. Ovako, kao prijatelj, nikakav problem, šta više, onako baš je drugar, ono, hoće da učini, da pomogne, i to, možda ta njegova medijska persona, onako malo arogantna, je drugačija od onoga kakav je on privatno, ali ja kažem privatno, nikad nikakvo loše iskustvo sa Nixom nisam imao. Da li je on možda bio taj sa kojim si pričao, sa kojim se savjetao, jer on nesporno ima veliko znanje o YouTube-u? Nije on, nego ljudi koji vode, šta je problem, on vodi u principu drugačiju stvar. On ima YouTube kanal gde kači svoje one snimke kako vežbe i to je skačio je, sad se ako sad se... Sad kači primi, neke vlogove kako putuje i to. Je, sad se retko time bavi, sad jednom mesec dana okači neki vlog, pitao sam ga zašto, on je rekao ne digo ruke maltene od tog YouTube-a jer, kaže, nije mu više to toliko ni zanimljivo. Ali na tim vlogovima i nema toliko novca jer to su kratki snimci, suština na YouTube-u je što je duži snimak... Više reklama. Više se zaradi, tako je. Kao Balkan Info, tu se najviše zarađuje. Tako sam pričao sa ljudima koji vode ekvivalentne produkcije na ovim prostorima i koji imaju te emisije od 2 sata i koji su mi ispričali kako funkcioniše monetizacija. Tako da nije Nixa i nije me Nixa ništa savjetovao vezano za to. Jesi pričao sa nekim od svojih prijatelja, kao ti neko govorio šta ti ovo treba, što ovo radiš i slično? Svi prijatelji koji imam privatno su već godinama govore da treba ovo da uradim. Ja nisam teo da ih slušam, kao ajde da ne napustim, da ne bude glupo, ali u principu sam napravio grešku. Trebalo je odavno da slušam prijatelje. Drugo pitanje je od NND-a. Zašto ste u periodu boravka u Dubaju, to jest zašto se u periodu boravka u Dubaju na vašem telefonu pričalo o mogućim sabotažama na medijsku kuću Balkan Info? Ne. Nije, zašto? Zato što sam ja u Dubaju boravio u drugom periodu, boravio sam na proleće, sad sam išao za neku konferenciju u Abu Dhabiju, koja nema veze inače sa ovom pričom, koja je vezana za drugu priču koju sad radim, a to je promocija blockchaina i slično, i te dve stvari su totalno nepovezane, i to je u principu jedan nevezani događaj za ovo. Znači, tvrdiš da nikad ranije, dok si boravio u Dubaju, nema neki snimak tebe kako pričaš ovo? Ne, zašto? Zašto sam u Dubaju, sam bio zadnji put na proleće. Od proleća nisam bio u Dubaju, sad kad sam boravio u Emiratima sam bio u Abu Dhabiju, a tada u tom trenutku sam se bavio nekim svojim 50. pričama i stvarima uopšte se nisam bavio. Ja sam u principu ovo za Balkan Info skontao tek pre nekih mjesec, dva, i onda sam razmišljao kad da izađem sa ovim. Izašao sam malo kasnije nego što je trebalo, teo sam još početkom oktobra, ali nisam, zato što sam računao da privatno nemam vremena da se bavim gostovanjima ovim onim, jer sam privatno u nekim drugim poslovima, i onda kad se ti poslovi raščistili, onda sam odlučio da izađem u javnost i da raskrinkam Balkan Info.
A evo još jedno pitanje, da li je istina da ste probali da iznudite novac prvo od bivše ekipe i da kada ste shvatili da to ne radi, prešli ste na metodu sa copyrightom lika jer znate da imate pravo na svoj lik na YouTube-u? Ne, nisam pokušao da iznudim od nikoga novac, već sam rekao toj osobi ti si mene prevario za tolke i tolke pare, imamo problem s autorskim pravama, vidjet ćemo se na sudu. Ja nisam kriminalac, niti išta da mogu da iznudim ikoga, već sve radim preko advokata. A da li je istina to za YouTube lik? Mislim, to mi deluje kao priča koja možda prođe. Ali ja nisam, ja sam se čak šokirao kad sam saznao su mi obrisali emisije. Da. Oni da li su obrisali... da se plašili baš toga da ti tražiš copyright na svoj lik? Jer mislim, ako si ti snimao nešto... Možda, nešto, možda se žališ YouTube-u za to. Moguće da bi došlo do toga da ja tražim te emisije za sebe kao što mi pripadaju, ali očigledno da su oni pre mene skinuli te. Shvatili to. Ali nisam tih dana ni planirao to. Tih dana sam se bukvalno bavio ovim medijskim nastupima, intervjuima i gostovanjima. Znači, taj strajk koji su dobili nije bio strajk na osnovu tvog lika? Ne. Koji si ti podneo ka Balkanifu? Ni ja nisam podneo strajk, ja nisam čak siguran ni da su oni dobili strajk. Nisam da izmišljaju, ne pokažu zbog čega je strajk i zbog kojih razloga. Evo, pozivamo produkciju Balkan Info da objavi baš da vidimo čemu se radi. Također, da li je istina da ste navedene metode naučili od skamera sa Zvezdare? Ne znam nikog. Verovatno se pretpostavlja na to te metode kako da se copyrightuje i slično. Ne znam nikako, ne znam nikoga. Evo ja od prijatelja s kojima se družim, ja ne znam čak nikoga sa Zvezdare. Da li je Niksa sa Zvezdare? Pa nije, nije on je dole negdje iz Srbije i živi u Beogradu na vodi kad je tu, jel' tako? Da, da, živi tu, mislim on je iz sela jednog pored Jagodine, živi, mislim on to ni ne krije, priča u klipovima, Major kod Jagodine, on je sa iz Jagodine, a i Niksa nema veze sa ovom pričom. Sljedeće pitanje je, da li je istina da ste navedene, to sam pročitao, naši izvori navode kako postoje kamere koje su vas zabeležile dok se smete, u trenutku kada su klipovi obrisani sa kanala Balkan Info. Ne mogu da se smijem u tom trenutku, zašto? Zato što u tom trenutku ja sam bio u svojoj dnevnoj sobi. Tako da kako da se smijem ako sam u dnevnoj sobi? Znači kad si prvi put video da su klipovi obrisani? I sedeo sam u svojoj dnevnoj sobi i šalje mi jedan prijatelj poruku, gdje su tvoje emisije na Balkan Info. Kažem, pa s čemu pričaš, pa obrisane su, kako, gde? Ja gledam, ulazim u kanal i nije mi jasno, onda pokušavam, ne znam, razmišljam šta, kako, Social Blade. Prvo sam mislio da nisu obrisane, su stavljene na private. Jer na Social Blade-u nisu nestale. I onda u tom trenutku ono nestaju, su dva dana kasnije nestaju emisije. Nestaju pregledi, nestaju... Nestaje sve i tu vidim da su stvari obrisane. Ja sam prvo mislio da su ih stavili na private. Znači, tvrdiš da je ovo laž, da te nije snimila neka kamera dok se smejao kad si video da su... A koja kamera, gde, ne znam, gde je bila kamera kad sam je u dnevnoj sobi? Ništa, pitaću da nam se dostavi taj snimak pa da potvrdimo. Može. I sledeće pitanje koje je vezano za to, da li je to prirodna reakcija čoveka koji je zaista cenzurisan? Ne znam o čemu priča. Dobro. Ili je to reakcija čoveka koji je sam sebe planirano sabotirao klipove radi medijskog spina i moguće monetarne dobiti na polju kontroverznog marketinga? Ne znam ništa o tome. Da li ti je cilj, evo sad, znači, da vodiš kontroverzni marketing koji će podići tebe i promovisati tvoj budući podcast? Nije, zato što da vodim kontroverzan marketing, ja bi imao već podcast spreman, to bi već prštalo, bio bi kanal gotov i sve to. Ja sam bio suviše lenj to i da pokrenem sa podcastom, toliko vodim kontroverzan marketing. Jednostavno, mene su se ogrešili i ja to moram da ispravim. A samo brisanje emisija, nije problem brisanje emisija ja, manje više ja i mogu da snimim nove emisije. Problem je gostiju, što je tu tvorevina tih gostiju koji su došli dva sata u studio, kako se zove, obrisana. Tako da to je u stvari problem što je tu puno ljudi ostalo nezadovoljno. Slažem se i stvarno mislim da ti je načinjena tu velika šteta, a nastavljamo dalje s NND-em također. Može, dobro su mu pitanja, sviđa mi se. Dobro, ok, ovo su sad više neke konstatacije, ali isto su kao pitanja. Dakle, kaže, zbog obaveštenosti o problematičnoj ličnosti Teše iz prošlosti, ovo je bilo očekivano, u smislu očekivalo se da ćeš ih ucenjivati, ali je propust administracije Balkan Info što se ovo dogodilo. Pa sad, verovatno pričate...
ne znam u kojoj problematičnoj prošlosti, manje više. Pa gde si bio metalac, gde si, ne znam, skidao Pa dobro, išao sam po svirkama, punk svir, ne znam šta je problematično, ono, znaš, tu. Da li misliš da su oni trebali tu da istraže tvoju prošlost, pa da osnovu Da toga li, ne znam ali šta konkretno, evo reci šta konkretno se nalazi u prošlosti. Da stvarno ne znam, nemaš nemam, ništa, nemam ono sad dosije, nisam bio hapšen, nemam ništa sad neku tu mrlju biografiju, evo šta konkretno u prošlosti. Bio sam metalac, blejao po Facebooku, forumima, onda sam malo više bio u toj nekoj nacionalnoj priči, pravio neke tribine, proteste, tako, pisao neke tekstove. Ne vidim šta je to problematično u biografiji. Ne, ono, nek, možda ima nešto da ja ne znam, nek pokažu ljudi. Evo, ja ću pozvati NND-a kada odluči da Ne, ne, a gostuje pritom ovaj... super Aha. im su u pitanju. Pozvaću ga da prokomentariše to i da nam da neke Može, ne dokaze kažem da ima. emisiji kod tebe, Jasno, slobodno. hvala Svoje Bogu. mišljenje, što da ne. Sad nastavlja se dalje konstatacija, kao i kod Sije, prvo se moraju dela iz prošlosti pogledati i na osnovu njih kraftovati neki mogući budući eventi. Što vjerojatno aludira na to da su ljudi iz Balkan Info mogli pretpostaviti da će imati kasnije probleme sa tobom. Dobro, Ako te ne uzmu za znam na vojitelja. osnovu čega, u principu. Znači, misliš da u stvari nema na šta u stvari da se zamera ovde i da nikakav tvoj To događaj neki iz ništa, ja prošlosti nemam nije mogao da manje predvidi ovo? više šta ima u principu, ne znam šta išao sam po svirkama, bio sam banker, ne znam šta, metalac, šta Da, već, realno to kao je i to. ono, Ja ne bih volio, 60-70% slušaj, ljudi. ne, ja bih voleo da ja sad imam neku divlju priču, da su to neka putovanja, nekakvi ono, dobro, ne mutni poslovi, ne, kriminal se nikad nisam ložio, ali recimo da je to neka biografija šarena, ne, brate, ja pre Balkan Info, užasno sam bio lenj, ništa nisam radio u životu, tako sam čitao, bleo po internetu i nažalost nemam ništa sad preterano tu da mogu da se pohvalim u smislu aktivnosti i biografije. Finalna konstatacija o NND-a kaže lifestyle ima takođe uticaj na ophođenje prema ljudima generalno. U smislu da taj neki, da kažem, taj tvor, prošli tvoj život sada tebe preoblikuje i da kažem da je očigledno i da Pa je koji, logično šta to što si ti sad napao Balkan Info, što ih ucenjuješ, što tražiš pare, što si na pravdi Boga našao takvu jednu produkciju da sad uništavaš. je? Ne znam o čemu priča, kako se zove, šta je, I naučio da takođe je mogu poslao pričati jednu bez tvoju svirke. fotografiju, a mislim da ti je ovo maturska fotografija, gdje imaš Jeste, s dugu dugom kosu. kosom, to sam ja Tako je, kačio, tako je, da, to to je ima već rock na and roll, internetu dugo, to brate. sam i ja video, To da. se vrti po internetu okolo, to je rock and roll, brate. Imao sam dugu kosu i to je to. Sad više pritom ni ne slušam ni tu metal muziku i to me smorilo, ali ono klinac si zanimljiv ti taj fazon, pa to guraš, što da ne. Eto, to je to što je NDMD poslao, sinoć smo se čuli, brzinski je ovo otkucao, tako da, Ne. kako komentarišeš sad sve ovo, je li ti interesantno što te, kažem, prate hakeri što gledaju sad tu A tvoju dobro, situaciju lepo je, sa Balkan sviđa mi Info? se, što da ne, to je okej. A šta će biti ako, recimo, ispliva taj snimak gde si video da su obrisani ti klipovi ili da se smeješ, ne znam, i taj tvoj Dobro, nek neki se objavi, potencijalni što da ne. razgovor iz Dubaja gde si pričao o potencijalnoj sabotaži Balkan Infoa? Nek se objavi, što da ne, ja nemam nikakav problem, ja ništa ne krijem. Znači, tvrdiš 100% da ne postoji snimak gde se smeješ i gde da nikad nisi pričao na telefonu dok si bio tamo u Emiratima kako bi mogao da sabotiraš Balkan Info koji će bude tvoj plan delovanja. Te nekako Ne, bude možda sam dogovarao znao na nekog to. prijatelja vezano za produkciju, u smislu ne, ono, problem je i to, ali čak se i ne sećam, ja mislim da sam ja tamo bio zauzet poslom, tako da ne, mislim da nema nikakav snimak. Dobro, teš, eto, Nek pozdrav se za objavi. NND-a. Kada bude gostovo, ja ću ga pitati Može. odakle mu ove informacije. Takođe, voleo bih da prokomentarišemo i emisiju koja se juče pojavila, ti si mi lično postojao, gde si trebao da gostuješ kod Kristijana Golubovića na televiziji Red, gde se nisi pojavio. Pa šta se tu desilo? Ja znam da si ti ovako vrlo ažuran i kad obećaš nekom gostovanje, pojaviš Jeste, ali se. čemu je problem? Pa, tu postoje dva problema. Prva stvar, produkcija Balkan Info se ogrešila o Kristijanu. Nevezano sad da li ima neko ovakvo ili onakvo mišljenje, dovode razne ljude da mu vređaju pokojne roditelje, da ga prozivaju i to je zbog te želje sa pregledima prešlo preko granice dobrog ukusa. I ja tu u principu podržavam to što on kaže, jer ne bi trebao niko da bude predmet hajke. E sad on je hteo da snimi emisiju vezanu za to, a razlog zašto nisam želeo da se pojavim i pored prvobitne namere da ja tu njemu izađem u susret jeste što ta televizija je u vlasništvu režimska televizija, određene ličnosti koja
je ovih dana i ozloglašena zbog prozivki sa Baka Prasetom i tome, i onda nisam ja želeo da se to gostovanje stavi u pogrešan kontekst. Ja protiv tog čoveka nemam ništa, ali jednostavno nisam mogao da se pojavim, ali mislim da je on u pravu što se tiče toga da nije u redu da mu pokojne roditelje. Pa ajde, ne samo za roditelje, mislim da se od njega napravio neki kult, jer ja mislim jedno dosta veliko vreme, svaki put kada on, kada dođe neki gost koji je iz nevezane neke priče, njemu se postavi pitanje šta misliš o Kristijanu Goluboviću? I onda tamo neki razni ljudi... Ljude da živi, ne da ga radi pregleda provlače ko maskotu u svakoj emisiji. Jer isto i to je neetički odnos, ti nekog koristiš da bi zarađivao na njemu. Znači on je tebe pozvao emisiju, ti si prvobitno prihvatio gostovanje i onda si na kraju odustao od toga pred snimanje. Ne pred snimanje, nekih pola sata kasnije kad sam video koja je televizija, emisija, kad sam malo pogledao koji je kontekst, sam rekao, čak sam poslao jednu SMS poruku koju je on objavio, skrinšotovo, gde kažem, brate, o tebe su se ogrešili, nije u redu da te vode hajka, ali ja iz određenih razloga ne mogu dođem. Misliš da bi izmontirali možda tvoju emisiju? Da bi... Ne mislim, mislim da bi ne. To bilo korektno što se tiče toga, ali jednostavno nisam želeo da budem deo toga, a što se tiče njega, slažem se, on je tu u principu žrtva. Jel ti to prvi put da kažem da si odbio neko gostovanje negde, da si kao rekao da ćeš da dođeš, pa nije odbio sam i pre u principu. Jel te zovu sad svi živi, jel te zovu možda aktuelni režimski mediji da negde... Ne, režimski ne, zovu me podcasti i to, ali što se tiče podcasta ne idem na svako mesto, naravno ja svačiji podcast poštujem, ali jednostavno šta je problem? Nije reč o tome ni da sad neki egomanijak nešto, to je čak i savet gostima, nije dobro da se previše podcast. Trebate da se pojavite taman toliko da imate nešto novo da kažete. Jer ako ćete vi da obiđete 10 podcasta i u svojih 10 da ispričate istu priču, ne pravite nikakav kvalitetan sadržaj. Tako da gledam da izbegavam to i gledam da kad se pojavim, da se pojavim kad imam nešto da ispričam, a to podrazumeva ne mogu da budem na svakih 2 dana u podcastu. Dođem, evo sad mi je vanredna situacija pa sam malo zaređao, ali kad je normalna situacija dođem jednom u mesec, dva, ispričam šta imam da kažem i to je to. Nema ni potrebe toliko se pojavljivati. I evo da stavimo tačku na ovu Balkan Info priču, na kraju šta je, da kažem, zaključak neki suština? Da li si bio u sudu, da li si pokrenuo tu tužbu, da li idete neko ročište? To ovih dana sa advokatom, to sa advokatom ovih dana, to, taj pravni deo ne bi otkrivao javno, jer nije ni zahvalno. Znači to nije bila šala, neka fora da ti njih sad ne zamicenjuješ, da idem, sad ću idem na sud, dajte mi pare i onda sediš kući čekaš da te pozovu ili stvarno? Ne, ma jok, idem stvarno, tužim ih i to je to. Sad je i nova godina, sad i to isto. Otežava. Ma da, ali tužim ih naravno, imamo sudski proces i to je to. A da li misliš da si napravio veliku grešku time što nisi prvo pokrenuo tužbu pa onda izašao u medije? Ili baš si došao tako pričao, pripremio ja si za tu situaciju? Ja sam morao da izađem u medije zašto je meni bilo prečeno i bojao sam se za svoju bezbednost. Između ostalog i zbog toga. Tako da je meni bilo bitno da izađem u medije i da javno bude priča, jer javnost mi je onda zaštita. Šta, na kom smislu ti je prečeno? Je li ti neko lično oči u oči pretio? Lično mi je pretio i pomenuo sam to u prethodnom delu intervjua. Da ne bi smeo da tužim, jer kaže ta osoba, ako budeš tužio, imam ja metode da nateram ljude da povuku tužbe. I onda zbog pretnji ja sam morao da izađem u javnost. U redu, Tešo, eto, želim ti sreću na sudu, mislim da ne bi trebalo stvarno da bude problem da se tvoj autorski lik i delo i sav rad ispoštuje u tom procesu. Tako da, eto, pratit ćemo situaciju, ako bude prilike, pa kako se situacija bude odvijala i to, pričamo još na tu temu, nećemo više sa tim da davimo, međutim ima i nekih malo vedrijih tema kada si ti u pitanju, tako da povoleo bih da popričam o tvom pojavljivanju u seriji Popadija. Videli smo te na malim ekranima, po prvi put ostvario se ulozi glumca, jest da je to bila jedna mala epizodna uloga, ali stvarno si ostavio dosta veliki utisak, gomila ljudi je meni poslalo screenshot sa TV-a, kao ja vidi, Teša glumi to, pa kaži mi kako je došlo do toga, otkud ti na malim ekranima, otkud ti u seriji Popadija? Pa kontaktirao me producent serije, izrazio želju da glumim tu. Izvorno je trebalo da igram viđeniju ulogu, ali ja nisam mogao zbog nekih privatnih poslovnih obaveza, jer je trebalo nešto da putujem, a posle se to ispostavilo se da nisam otputovao tamo gde sam trebao da idem poslovno. I onda mi je rekao, dobro, pošto vremenski nisi mogao u ulogu jer si trebao da putuješ pa si otkazao, evo ti jedna sporedna mala uloga, čisto reda radi. I onda sam dobio tu ulogu, ja pravo ti kažem, nisam ni znao koja je uloga dok nisam došao na set. Kad sam došao na set, ja pročitam, gledam dijalog i kažem, a u, brate,
A onda kaže, ma to je to, idemo, ajde, šta sad, ljudi će skapirati da se zezam i na svoj račun. I, pa jeste, problem. Tako je serija. Ma da, nijedna uloga nije loša, loši su ljudi i glumci, šta sad. Tako da sam vrlo rado to odradio i to je to. Pojavit ću se još, neću da otkrivam, naravno, jer je to deo priče da ne treba otkrivati, ali bit će me još u nastavku nekih scena, ali ništa ne smijem da otkrivam, ali drago je da se ljudima svidjelo. Odlično, znači za ljudi koji nisu ispratili, ti se tu pojavio kao vodoinstalater i došao si da otpušiš jedan WC. Znači nisi ništa znao pre toga, samo si, što se kaže, banuo na set, dali su ti onaj za otpušivanje šolje i kao evo Tešo glumi. Ne, kad si na snimanju ti čekaš 3-4 sata da dođe tvoja uloga, nije bukvalno ono, ali za vreme tih 3-4 sata dok čekaš, meni daju ištampan tekst, a oni mene pitali jesi pročitao tekst, ja kažem, no, pročio sam opet. Ono, meni daju tekst, ja gledam, evo, brate, šta je ovo. Ali nema veze, idem, ajde, to je to. I koliko ti je trebalo da snimiš tu scenu? Kako si se snašao pred kamerom? Jesi imao tremu, neku nervozu? Pa, to je kratka scena od 30 sekundi, nemam tremu zato što sam navikao. Ja sam ono godinama pred kamerama i samim time ono nemam tremu pred kamerama. To je jedna od stvari koje se naučiš kad voziš toliko emisija. A najteži deo je u stvari da zapamtiš tekst. Jer to je jedna umetnost koju glumci znaju i to je to otprilike. I kako si se snašao, da kažem, u toj ulozi vodoinstalatera, onako baš u neku nezgodnu situaciju stavili za prvu ulogu? Nije sada uloga neka za Oscara, pa da ono sam trebao da glumim ne znam šta ono. Manje više dođeš, samo budeš prirodan, izignorišeš kameru. Jako je bitno i kad ste u podcastu ili kad glumite ili bilo šta da ne gledate kameru. Da? Jer ti kad imaš svest o kameri, tebi to u stvari stvara tremu i zbunjujete. I to ti je to. Uh-huh. Je, kako si snašao sa južnjačkim akcentom? Dosta si ga fino skinuo. Taj deo je bio težak, ali imao sam lektora, ne lektora. Ima jedan čovek koji ti vežba to sa tobom. I koji ti tačno zaokruži rečenice koje trebaš da akcentuješ i objasni ti kako trebaš da ih akcentuješ, na koji način. I to je u stvari malo teže, ali ti to pred snimanje izvežbaš sa njim i ništa, sve bude u principu ok. Dosta se fino snašao, mada vidim da recimo dosta glumaca tamo stvarno koji glume tu, nije im baš legao taj akcenat nekako malo. Ali dobro, nešto je faktor. Faktor je, to je specifičan akcenat, to čak nije ni akcenat juga Srbije, Vranja i Leskovca, nego to je kruševljanski govor tamo kao Brusu, kako pomijem. Njih popularno nazivaju čarapani. Jeste, i onda zašto je specifičan govor, trebaš malo kao da imaš akcenat, ali ne možeš previše, jer ako ideš na previše, ispašće neki jug, Leskovac, to nije to. Tako da ga je malo teško pogoditi, naravno ako ti nisi rodom iz tog kraja, kao što ja nisam. Recimo ovi iz Geto Kruševac, oni su rodom iz tog kraja, oni su glumili u toj seriji i oni su original to govorili, zato što je to njihov akcenat, ono. Ali u principu jeste, malo je teže ono, naučiti za dužu liniju, ja sam imao par linija teksta, pa sam mogao nekako da pred snimanje naučim, ali znaš, to je sve gluma. Jesi video njih, jesi komunicirao sa ekipom, ja mislim da su oni jedni od scenarista, oni su pisali valjda neke scene. Jeste, to snimanje tih par scena je trebalo nešto 3-4 dana, 5, ne znam ja koliko. U principu za tu scenu od 30 sekundi ti si pola dana na snimanju. Dođeš ujutru, vrati se u 4 popodne za 30 sekundi, jer koja je fora, ono, ne mogu oni dovedu te, pa ne mogu oni da dovode svakog ono u isto vreme, nego vas kolektivno dovedu, onda ne znaju ni kad će to biti snimano, snima se tad do tad i ti sediš tamo, pričaš sa glumcima i čekaš svoj red, to ti to u principu. Tako da sam imao prilike tu da pričam sa njima, oni su sjajni momci i sve najbolje. Koga si upoznao tamo od glumaca, sa kim si malo iskomunicirao i to? A upoznao sam onu glavnu glumicu, upoznao sam ovog što glumi sveštenika i upoznao sam ovaj iz Geto Kruševac, to je otprilike to. Jesi pratio njih momke ranije, oni su dosta popularni na Instagramu, imaju baš vidim da klipove. Su gostovali na Balkan Info, nisam toliko ispratio, ali vidim da su jako popularni i da imaju tu neku autentičnu duhovitost, znam da radi i neke stand-upe, predstave i to, i ja to pozdravljam naravno. Što se tiče tvog podcasta, šta si tu tačno smislio, koliko sam ja skapirao iz tvoje priče, znači ne bi išao na ovu široku priču, neka zabava, entertainment, nego čisto neka geopolitika, politika i slično. Išao između dve koncepcije. Prva koncepcija
mi je bila da pravim entertainment podcast, gde neće biti ni politike, ničega, samo se zezam ovo, ono, ne bi bila tako luda kao klinika, jer ja ni ne pijem, ni ne koristim kance i to, ali da bude neka ono zabava, zezanje, znaš, i to, jer ima i taj entertainment moment ljudi koji me vole zbog toga. I to bi čak možda i bilo bolje, jer bi za to možda mogu i sponzore da nađem, nije to kao politika toliko teška tema i to. A onda sam shvatio, nije to ono zašto me publika gledala. Publika koja mene voli, koja mene gledala, jeste publika koja ipak prati tu politiku, geopolitiku, koja je navikla da me vidi u tom ruku, samim time ja ću praviti podcast koji je namenjen tome. Koji su ti, da kažem, neka ideja o možda gostima koji bi došli kod tebe, jesi već bio u priči sa nekim, jesi dogovorio neka gostovanja, kad to kreće, kad je prva emisija, kako će zvati kanal, ili smišljaš neki brand, logo, nešto, ili samo će biti Teša Tešanović? Biće vezano za moje lično ime, da li će biti Teša Tešanović podcast ili tako nešto. Zašto? To sam isto pitao ljude pametnije od sebe, da mi svi daju savjet i svi su mi rekli, sad kad si izašao iz Balkan Infa, nemoj da praviš neku novu produkciju, nego iskoristi to što si brand i napravi podcast koji bi bio brandiran kao neki razgovori sa Tešom, Teša Tešanović podcast, gde bi ti pričao sa ljudima. Koji će stil biti? Pa slično kao stari Balkan Info. Znači, neće biti toliko reptila, vanzemaljaca, neće biti tih starleta, neće biti glorifikacije kriminala 90-ih, nego ozbiljni razgovor i ta neka koncepcija. Time što ljudi vole, recimo, onaj moj koncept da ja ne postavim ništa, ono pitanje, pustim gosta da priča pola sata i to ću naravno zadržati, jer to je ipak neki moj trademark da budem neupatljiv kao voditelj, ali možda ću malčice imati aktivniju ulogu, jer je možda na Balkan Infu i preterano s time, u smislu da je voditelj i previše pasivan. Mm-hmm. Da možda malo, to naravno opet zavisi od gosta i od tipa emisije, ali u principu slična koncepcija. Jel si isplanirao neki studio, kako će se to snimati? To sam sve ovih dana u planovima i to, tako da to ništa ne mogu da otkrivam, ni produkciju, ni studio, ni kako će izgledati, ni kad će početi. Ali uskoro očekujte. Hoće biti ona klasična priča, soba, stona lampa, svetlo, podrum, ili ćeš stvarno, da kažem, uložiti na priču neku ozbiljnu priču? Pa, ja nemam trenutno finansijska sredstva, da uložim da to baš bude onako, da budu one filmske kamere, ono, da to izgleda hollywoodski onako, nego kreće se sa nekom scenografijom koja je onako malo skromnija, pa kako se bude razvijao podcast, tako će se to unapređivati. Želim ti sreću sa tim, eto, jedva čekam da izađe prva epizoda. A šta se dešava sa tvojom pričom o kriptu? Delovalo je kao da to svetla budućnost da će... Ali moja priča, čisto da kažem, nije vezana toliko za kripto. Ja ne trgujem kriptovalutama. Blockchain. Ne pravim da, vezana je za blockchain. Znači, konkretno kako primijeniti blockchain u biznisu i razvoj blockchaina i kako ta tehnologija može da doprinese. Znači, ne trgujem kriptom, ne reklamiram nikakvu prodaju kriptovaluta, ne radim nikakve ponzi skeme, ne izbacujem nikakve kojine sad pa da varam ljude i to. Ništa od toga me ne zanima, nego jedna vrlo konkretna aplikacija blockchaina u biznisu i edukacija kako da se ljudi zemalja u razvoju edukuju, da radeći na blockchainu i radeći generalno u celom tom Web3-u. Web3 je kao umbrella term koji podrazumeva sve primjene blockchain tehnologije, kako da naprave sebi karijeru, kako da zarade pare, kako da vide sebe, ne znam, u metaversu, u blockchain gamingu, u tim nekim fintech sistemima, u DeFi-u, u svemu što je vezano za blockchain. Tako da to je nešto čime se bavim. Zašto? Jer je to nekako najmodernija, najnovija tehnologija i mislim da bavljenje time će imati najveći return of investment u budućnosti i da se tome treba posvetiti. Tako da to, bio sam voditelj na konferenciji jednoj u Lagosu, posle toga bila konferencija u Abu Dhabiju, sad sledeća konferencija koju organizujemo je u Rijadu i u principu to je vezano za konkretnu tu stvar kojom se bavimo. Imamo tu neke kompanije koje su vezane za to, koje su sponzori, koje prave različita blockchain rešenja, tako da nikakav skem, nikakav ponzi, ništa ne reklamiram, ništa ne prodajem, samo razvoj blockchaina. Šta se dešava sa kriptom? Trenutno neke od najveće valuta su pukle, menjačice se povlače, limitiraju broj novca koji može se izvadi, znači jedan veliki haos, prevare se obelodanjuju, kripto čini mi se da je u najgoroj situaciji od kad postoji, pa jesi pratio malo situaciju, šta se dešava, jesi lago neki novac, jesi sve pukao, kakva je situacija?
Pa ovako, pratim, naravno, jer je to vezano za ovo što radim, moram da budem informisan. Između ostalog imam jedan podcast drugi koji vodim na engleskom svo vreme, koji je baš korporativni podcast u smislu da je namenjen toj stručnoj publici, Web3 Delight podcast se zove, možete nađete na Spotify-u, gde ja upravo ovim temama, razvoju kriptotržišta, budućnosti blockchaina, primjene blockchaina, ne znam, u supply chainu, u metaverzu, u gamingu, vodim razgovore sa raznim relevantnim gostima, uglavnom iz sveta biznisa. Taj podcast mi je na engleskom, tako da se time bavim u slobodno vreme. E sad, što se tiče samo kripta, ovaj sam kolaps menjačnice FTX je mnogo uzdrmao kripto svet. Ispostavilo se FTX, koji je bio jedan kao najcenjenijih menjačnica, je bila jedna velika prevara koju su vodili amateri, koji su bez ikakve regulacije uzimali sredstva štediša na toj menjačnici, ulagala u neke svoje investicije, na kraju puno para nestalo, otprilike neke milijarde, i tu će trebati dugo vremena da se povrati poverenje. Ali šta generalno ovo sve što se dešava, i što se desilo sa Celsiusom, i što se desilo sada sa ovim, kako se zove, FTX-om, nam pokazuje da centralizovane menjačnice koji posjeduju tvoje ključeve i koje kontrolišu to za tebe su prošlost. Ono što je budućnost je decentralizovane financije ili ti DeFi, znači menjačnice poput Uniswapa, gde će se decentralizovano po nekoj peer-to-peer osnovi trgovati kriptovalutama, i da svi sistemi vezani za day trading i slično moraju da budu na nekim decentralizovanim menjačnicama, na novim sistemima, jer ovaj ceo sistem dosadašnji centralizovanih menjačnica očigledno ne vodi nigde, i to je u principu budućnost razvoja kriptovaluta. Šta da radi običan čovek koji sedi kući i ono, uložio je, pukao je pare, i sad da li se dalje isplati ulagati u kripto? Sad je sve ono u minusu 80-90%. Ima li tu budućnosti? Majnovanje je puklo, više ne može da se majno, ljudi masovno prodaju rigove, grafičke kartice. Sve se ono od prošle godine, kažem, srušilo i više malte ne da ne postoji. Pa ako ste pukli pare i ako ste sada na nuli, ne vredi da prodajete, jer sada je mnogo niska cena i šta god da prodate, bit ćete u minusu, jedino da čekate za godinu, dve, eventualno sledeći bull run, da se cene opet dignu pa da ne povratite deo para. Znači, trebali ste da prodate dok je bilo vreme, ali to niko nije mogu da zna. Sad, što se tiče kupovine, da, u narednom periodu za nekoga koji ima ozbiljni novac da investira, doći će najbolje vreme za kupovinu, jer jednostavno kripto tržište će biti na dnu, samim time kriptovalute će cene biti jako niske, što znači za nekog ko hoće da investira, vredi da kupi tad kriptovalute i da sačeka sledeći bull run, i onda na vrhuncu bull run naravno proda, jer kao što znamo bull run će trajati i neko vreme pa će se sve opet survati. Tako da za kupovinu da, za prodaju ne. Ali evo, kao neko ko si u tom svetu, da li je realno očekivati da će te valute ponovo da skoče, da ne znam, da, ja mislim Bitcoin da ponovo dođe na blizu 100.000 i slično? Da, ili mislim, možda nas ono potrese novi skandal da otkrijemo da Bitcoin, ne znam, drži američka vlada ili tako nešto. Da, pa mislim da će kroz neki godinu i po, dve do tri, sad je to samo u generalno u svetu koji se bavi tim kripto tradingu spor koliko će vremena u principu trebati, ali negde tu između tog vremena mislim da će porasti i da će opet doći to. Malo i ova ekonomska svetska kriza, recesija, energetska kriza, rat u Ukrajini, mnoge tu stvari ne idu u prilog, ali mislim da hoće. Jesi ispratio ovaj, da kažem, najveći medijski rat u zadnjih, pa mogu sigurno reći 10 godina, dotakli smo se jednom te teme, Mitrović protiv Baka Praseta, najveći youtuber, udario na najveću televiziju na Balkanu, prozivaju se, pljuju se, distrekovi, iznali su gomilu, da kažem, prljavog veša jedni u drugima, i evo sad se neka situacija smirila, neko sve se stišalo, i kao da nikad ništa nije bilo, kao da nisu otkrili, ne znam, milion nekih skandala i nekih situacija. Pa šta se s tim dešava? Kakvo je tvoje viđenje svega toga? Pa naravno, kao prvo, podrška Baki Prasetu. Baka Prase mislim da je uradio ispravnu stvar, i nevezano da li se slagao s nekim klipovima Baka Praseta i ne, a ima tu stvarno puno spornih stvari koje nisu po mom ukusu. Baka Prase je dobro što je isprozivao Mitrovića. Međutim, ja sam znao da će to da stane. Zašto? Ti kad uzmeš se nekim da se prozivaš, ti imaš ograničenu količinu materijala. Izvadiš ovo, izvadiš ovo, izvadiš ono. I posle određene tačke prirodno dođe do toga da si se ispucao. Ti više nemaš šta da kažeš za njega, ispucao si sve afere, sve koje je imao da ti dostavi neku informaciju, dostavi Mitrović za Baka Praseta, Baka Prase za njega,
I sad im ostaje samo da jedni drugima kažu idiote, idiote, ti si debil, ne, ti si debil. I to je onda kraj, prirodno. Tako da sam znao da će Baka Prase ostati bez materijala u jednom trenutku i da će to bude kraj. E sad, da li ima neka pozadina toga, ja ne znam, ali je zanimljivo da je rat stao. A kako je moguće da to tek tako eskaliralo? Znači, ovaj mu kao dugovo neke pare i odjednom opšti rat, svi mediji govore do toga, do tome, ovaj snima dokumentarni film, emituje u prime terminu na Pinku o Baki Prasetu, 90% tamo njihovih gledalaca ne zna ni ko je to, ni šta gleda, kakvo internet nasilje, šta se ovde dešava. Pa kako misliš da je to odjednom, tako, iz nikakve priče odjednom toliko eskaliralo? Mešteno i da je to namerno odrađeno tad da bi se skrenula pažnja s dnevno političkih pitanja. Druga teorija je da je Mitrović nešto se zamerio sa vlastima, da previše sarađuje sa američkim ambasadorom, pa da je vlast unajmila Baka Praseta to da uradi. Ali meni te teorije nisu realne. Realnija mi je ova druga teorija koju su mi recimo ljudi koji se druže s Baka Prasetom rekli, a to je da je ovo bukvalno spontano nastalo, da je on, da mu Baka Prase dođe neke, da Baka Prasetu Mitrović dođe neke pare. I da onda Baka Prase nešto polupijan u nekom lajvu pozivao Mitrovića i da je tu krenula u stvari hajka i da se jednostavno stvari otrgle kontroli, zašto je Mitrović mnogo lud i kad ga čačneš on voli svim oružijem preko medija da ide preko tebe i onda jedna stvar vodila ka drugoj. A kako je moguće da kažem da su oni jedan od drugom izneli, ne znam, toliko stvari, ne znam, ovaj da ne plaća porez, da duguje, da utajuje, da ovo, da ono, onda ovaj da je zgazio, da je ubio, da je zataško ubistvo, da je ovo, da je ono, da ima ljubavnice i to, i nekako kao, sve okej, ništa ne dešava, kao da ja tebi kažem dobar dan, te što ti meni kažeš dobar dan, i potpuno isti efekat. Pa ne, očigledno tu ima neki link sa vlastima, znamo za Mitrovića da je on blizak sa vlastima, sad da li je Baka Prase, ne znamo. Ali jeste čudno, valjda smo društvo spektakla, pa svaki spektakl i traje 3 dana. Kako je moguće da se to tako samo zaboravi, ono kao? Moguće, zaboravi se i idemo dalje. Sljedeća runda i to je to. Kako, a da li sad on možda ima, da kažem, neko pravo na neku tužbu ili nešto slično, jer mislim neko objavi na nacionalnoj televiziji u prime terminu dokumentarac da si ti, ne znam, pedofil, da si gej, da kradeš pare, da si oštetio državu za porez, da si u kriminalnom miljeu sa najodloženijim kriminalcima u državi. Da li je to nešto što svaki građanin Srbije koji, sa kažem, se pobuni protiv, da kažem, ili režima ili protiv nekoga, može da očekuje da će mu se desiti jednog dana? Pa u principu mogu, ne znam. Mislim da možda ti ljudi su suviše poznati da bi ih dirao. Jer moguće da... Ali šta je zanimljivo, Baka Prase u toj aferi je napadao Mitrovića. Ali nikad ni rečju nije spomenuo režim. I možda između ostalog to ključna tačka zašto ga režim nije dirao za to. Jer jednostavno su to gledali, ovaj napušava tamo nekog Mitrovića. Šta da, on je čak zvao predsjednika da ga zaštiti. Jeste, da tako ubiju. Da vrlo moguće da je to koren u stvari zašto Baka Prase. Ok, znamo zašto Mitrović nije odgovarao, zato jer ima čovjek moćnu televiziju i odgovara vlastima. A Baka Prase zato što jednostavno on nigde nije dirao režim i samim time zašto bi ga ovi dirali. Pa da li se plaši sad da možda ne nikne neki dokumentarni film o Teši Tešanoviću kao možda internet nasilniku? Napadaš poštenu i čestitu produkciju. Teško, jedino ako Balkan Info ima dovoljno, ako ne budu dovoljno lenji da naprave nešto. Meni. Ili ako imaju dovoljno sredstava. Pa sredstava imaju. Samo koliko to košta da se plati jedan dokumentarni film na Pinku, šta misliš? E, na Pinku? Pa to ne znam, to zavisi od Mitrovića. Znači, to se završilo i na kraju nikom ništa, sve ništa. Okej. Isprozivali se, svi ljudi su o tome pričali, ja bukvalno ljudi me na ulici zaustavljaju, jao šta misliš o tome, jesi video, jesi ispratio, cela država je o tome pričala. Yes. To se tako završilo i ćao. Gotovo, idemo dalje. Do sledećeg skandala. Da. Dobro Tešo, jel pratiš svetsko prvenstvo u Kataru, fudbal, evo sad ćeš malo finale. Svaka čas ovom Maroku, kako su, mislim, ajde neću ohvalim Hrvatsku, ne znam zašto. Oni su i na prošlom ušli u prve bili četiri. Bili su u finalu. Bili su u finalu, da, i to jeste uspeh, nevezano za sve. Ali iznenađenje ovog prvenstva je Maroko, u principu. Zato što Maroko je kao afrička i arapska reprezentacija, bi kao totalni outsider uspeo da dođe, evo sad, borbi za 3. mesto. Jel si pratio neke utakmice, kako ti se sviđa ovo kao gledaocu, kako ti izgleda tamo? Jesi bio nekad u Dohi, si vidio one stadione koji su napravili? Nisam bio u Dohi nikada. Nažalost,
jako profesionalno organizovano prvenstvo, svaka čast, i zanimljivo da dosta favorita je otpalo. Otpala je Belgija, Nemačka je otpala, ne znam, Srbija. Srbija nije bila nažalost favorit, daleko smo favorita bili. Kako ti komentarišeš našu reprezentaciju? Se obrukali, jesu dobro odigrali? Jesi pa nije, svi će ti reći, u Srbiji obrukali su se u principu, mnogo je loše ispalo. Mnogo loše. Svi su imali mnogo veće očekivanja, ono je bilo katastrofa. Kako komentarišeš to što su Arapi potrošili rekordnih 22 milijarde dolara na organizaciju ovog svjetskog prvenstva, recimo prošlo u Rusiji, mislim da je bilo negdje 2, 2,5 milijarde da je potrošeno na organizaciju. To su putevi novca, šta ja znam, ne znam na što su išle pare, da li na lobiranje, da li... To su putevi novca, to je možda građena neka infrastruktura, ali to... i meni je ta cifra čudna, ne znam na što je to potrošeno. Za koga ćeš navijati u finalu? Argentina, naravno. Argentina, zašto? A zato što je to ipak zemlja fudbala, igra Messi, nisu priznali Kosovo, nekako je ipak to država koja, kako se zove, ima određenu fudbalsku tradiciju. Znači ono naše vekovno prijateljstvo sa Francuzima je nestalo? Pa nije, ja volim Francusku, meni je mnogo lepo, ja idem u Pariz često, ali jednostavno fudbal to je Argentina. Ok, a jesi ispratio možda ovi skandali koji isto potresaju FIFA, UEFA, svjetsko prvenstvo u Kataru, pronašli su, ne znam, gomilu opranog novca, para na privatnim računima čelnika FIFA, kako je u stvari Katar lobirao novcem i uslugama za to da se svjetsko prvenstvo održi tamo. Izašlo je dosta dokumentarnih filmova, jedna serija na Netflixu, dokumentarni film na HBO-u. Čini mi se da mi smo kao krenuli 90-ih u te eurointegracije da se oslobodimo toga korupcije, kriminala, da jednostavno ljudi na javnim institucijama i ljudi od nekog uticaja ne smeju da primaju mito i ne smeju da nameštaju nešto ili da favorizuju nekog, a onda se čini da u zadnjih 30 godina je Evropa, umjesto da nas nauči tome da budemo pošteni, da su pokupili od nas te fazone i trikove kako da operu pare, nameste tender, nameste održavanje nečega negde i to. Pa jesi izvratio tu situaciju, jer to je trenutno dosta aktualna tema u svetu i ti skandali, evo, svakoga dana ovo isplivavaju, evo, skoro su naši nekom čelniku da je ljubavnici kupio valjda auto od 100.000 evra. Jesam, FIFA je korumpirana organizacija, to nema veze s nikakvim fudbalom. I to jeste činjenica, ali isto također postoji jedna činjenica. Ne znam da li je Katar korumpirao, možda jeste. Ali ako jeste, nije Katar jedini koji korumpira FIFA, ali Kataru, zato što je nezapadna zemlja, će spočitati, dobit će i dokumentaraca na Netflixu i na HBO-u, a da je to neka zapadna država uradila, niko nikad ne bi napravio dokumentaraca. Recimo, belgijskom kriminalu se čuti, ne znam, i francuskom. Jeste, tako da je to ipak vađenje iz konteksta to što se napada Katar. A kako vidiš tu situaciju gde, mislim, za vreme izgradnje tih stadiona radnici su radili lako lošim uslovima za neku mizernu platu, preko 1000 njih je u stvari stradalo, nikad se nije vratilo kući, vratili su ih u kovčezima. Pa kako komentarišeš to što su ti indonežanski radnici iskorišteni za fudbal? Vrli novi svet, ono, ne znam šta da kažem, to je primjer ono kako funkcioniše građani prvog i drugog reda, strašno. Ali opet s druge strane moram da kažem, slažem se, za te radnike se slažem, ali bilo je puno napadanja Katara na konto vrednosti, na konto njihove kulture i toga što može ovo na stadionu, ne može ovo na stadionu, bez ikakvog poštovanja prema tome šta su vrednosti samo katarskog društva. Tako da ima dosta i u napadanju Katara licemerija. Kako komentarišeš to što je ovo jedno, pa ja mislim jedino svjetsko prvenstvo, gdje ne možemo da vidimo tuče na ulicama, pijane, drogirane ljude, oni su to, imaju nultu toleranciju i prema alkoholu i prema drogi, recimo možda piješ u hotelu, na putu do stadiona, na stadionu, zabranjeni alkohol, gdje nismo imali do sada ni jedan incident, znači ja još nisam vidio ni jedan snimak gdje je isplivao, da se niko nije pobio ni na stadionu, ni ispred stadiona, ni kod hotela, nigde. Jeste, bio je neki članak o tome da prvo svjetsko prvenstvo, da ni jedan britanski huligan nije završio u zatvoru. Ni jedan. Što je to dokaz da može fudbal i bez nasilja. Je li to možda i naznaka da u stvari to huliganstvo i protiče iz droge, iz alkohola i da... Jeste, ljudi pijani, drogirani, prave probleme i to. Ali u principu ne bi trebalo. Svi ljudi koji idu na utakmice znaju, to treba bude vezano za sport. Kako komentariš to, ne znam da li si ispratio, jedan novinarka, ja mislim da je engleska, kada je sletela, ukrali su joj torbu
i pošto je Doha, to jest ceo Katar, 100% pod kamerama, znači svaki kutak, svaki pedalj, svaki milimetar zemlje je snimljen, rekli su joj da će pregledati kamere, naći će ko je ukrao torbu i može da bira koja će biti njegova kazna, recimo da li će to biti zatvor, ne znam, 14 godine za krađu kod njih ili tako nešto, ili deportacija, znači proterivanje iz Katara. Ja tome da pokažete, kod nas je čvrst zakon i to, ali dobro je svakako da oni mogu da nađu što bi iko bilo šta krao, tako da podržavam to. Pa kako vidiš ti te zakone, da li tu stvari dobar primjer, njih dosta osuđuju, jednostavno ono, stavili su ih na stup srama, ne dozvoljavaju promociju LGBT vrednosti i slično, sve su im kao... A neke stvari su okej, neke stvari nisu okej, ali to je društvo koje ima svoje vrednosti, ti tamo ideš kao gost, samim time trudi se makar malo da razumeš svoju kulturu, a ne da kulturu koju donosiš namećeš njima. Tako da u principu nemam ja nikakav problem sa Katarom. A kako vidiš to što je naša reprezentacija jedna od retkih koja nije stavila onu LGBT, ne znam, traku na... Pa jeste, mi jednostavno znamo da to i nisu naše vrednosti i mi se držimo onoga što jesu naše vrednosti. To je recimo dobra stvar. Šta su naše vrednosti u poslednje vreme? Nekako mi se čini da mi samo kroz priču imamo vrednosti, a kada se pogleda stvarna situacija, da smo mi dosta daleko kao društvo od tih vrednosti koje promoviramo. Jeste, dosta stvari su se degradirale, to je ta degradacija, reality, promovisanje nasilja, droge, kriminala, prostitucije, mnoge stvari, naroče šiće omladine, idu jako loše smjeru. Pa kako vidiš situaciju generalno kod nas u zemlji? Šta se menja, ide na bolje, na gore? Gde se krećemo mi kao društvo? Mislim da stvari idu u loše smjeru, naročito veliki problem je popularizacija droge u popularnoj muzici i generalno na društvenim mrežama, gde se sada klincima od 14-15 godina kokain nameće kao neki vrhunac boemstva. Svaka druga ova autotune pesma ima kokain i mislim da je to mnogo, mnogo loše i da stvara jako loš uticaj na omladinu, u smislu da promoviše narkomaniju, i tu je problem, naročito s obzirom da ti čuješ pola tih pesama, tu je kokain totalno bespotrebno upotrebljen. Znači, pesma bi imala smisla i bez kokaina, ono, imaš ti i u drugim zemljama taj neki stil muzike koji je neki autotune, reggaeton, R&B, pa ne spominju kokain u svakoj pesmi. Ono, ne znam, ti kad slušaš iz Porto Rika, ono, izvorni onaj reggaeton, tamo nema kokaina, nego neka ljubavna tematika, nešto, ali kod nas moraju svaka pesma da pomenu, obavezno svaka druga reč da bude kokain, i to je veliki problem, ono, promocija droge, a nažalost na to se ne obraća pažnja. Takođe, evo, dosta ljudi se žali na to ko nastupa, recimo, za Novu godinu u Beogradu, ne znam, jesi video, to su, ne znam, Nući, Vojaž, Teodora Džehverović, će biti na trgu doček Nove godine. Pa kako vidiš to što se, da kažem, sad okrenulo prema onim novim umetnicima, nema više, ne znam, Brege, nema Zdravka Čolića, nema Bajage, nego je sad to ova nova muzika. Pa je, ta muzika, ja to ne slušam, meni je to loša muzika. Ali u principu da tu nema tog kriminala, kokaina, droge i svih tih loših stvari, ja bih gledao ono muzika ko muzika, uvek imaš neki trend, sluša se neka muzika 2-3 godine, pa dođe neki novi muzički pravac i to. Problem su u principu vrednosti koje se kroz tu muziku promovišu i to je glavni problem. Ok, Tešo, evo, ubili smo već 2,5 sata, nisam očekivao da će trajati ovoliko, ili ima nešto što te niko nikad nije pitao što si teo da ispričaš, nešto što tišiš u tebi, što te tišti? Možda ima, ali posle 2,5 sata nemam više ništa da kažem. Teško, a? Mislim, ne poda na pamet. Ok, Tešo, imaš neku poruku za gledaoce naše na kraju? Pa ništa, eto, radite, trenirajte, budite vredni, nemojte da odlažete stvari, da prokrastinirate, kao što sam ja prokrastinirao neke stvari i to je to. Hvala ti puno, Tešo, za ovo gostovanje, to želim ti sreću u ovom sudskom sporu i mislim da neće stvarno biti problem da dokaže svoje autorsko delo, jer stvarno mislim da na kraju svako treba da dobije ono što mu pripada i svaki neki rad i trud treba da se ceni, ako ne materijalno, onda autorski, ako već nema nekog drugog dogovora, ako ima, onda jasno je kako treba sve da funkcioniše, tako da eto, verujem da ćeš isterati pravdu i stvarno ti verujem da je ova tvoja borba, da kažem, nije ono Don Kihotovska borba sa vetrenjačama ili neka borba da ti sad izvučeš neku korist 10 godina kasnije, nego stvarno mislim da je ovo iz pravih razloga, iz prave pobude pokrenuta, tako da srećno sa tim, u kontaktu smo, čujemo se, pa eto, ako bude nekih promjena, ako bude nekih dešavanja, tu sam, uvek može se obratiš kroz ovaj moj mediji. Hvala ti još jednom, eto, želim ti svu sreću i daljem radu i u životu, pa eto, kad bude prilike, pa se vidimo. Hvala i vama što ste gledali Desni klik, do sledećeg viđenja, ćao!